Dobar dan svima. Moje ime je Uroš Pavlović, ovdje sam ispred Asocijacije edukativnih praksi i danas imamo jedan zadatak, a to je da nastavimo ciklus Moj psihoterapeut, koji već evo druga godina radimo u Domu omladine. Ovom prilikom se zahvaljujem i njima. Postavljamo neka alternativna pitanja u želji da saznamo što više. Postavljamo pitanja koje ste nam vi kao publika slali. Trudimo se da održimo neki kontinuitet, da upoznamo što više modaliteta, to jest škola terapeutskih pravaca. Želeo bih na početku da kažem da ono što možda već negde znate, Asocijacija edukativnih praksi zajedno sa Savezom društava psihoterapeuta Srbije i Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacija radi jedan projekat koji se zove Podrška psihoterapeuta i svakim danom od 15 do 21 čas pozivam na broj 19833 možete dobiti i besplatnu podršku psihoterapeuta. U skladu sa tim postoje razni psihoterapeuti i postoje razni modaliteti, to jest škole. Negde smo se bavili prošli put, to jest prošlog meseca, telesnom psihoterapijom. Bavili smo se šema terapijom i zajedno pokušavamo da naučimo i spoznamo šta se to može uopšte da radi psihoterapeut, kako izgleda jedna psihoterapija. E, danas imamo jednu prezanimljivu gošću koja se bavi racionalno-emocionalno-bihevioralnom terapijom. Tatjana, dobroveče. Dobroveče. Tatjana je master kliničke psihologije i psihoterapeut modaliteta racionalno-emocionalno-bihevioralne terapije. Da li mora ovoliko teško da se izgovori? Da, zvuči rogobatno i uvek kada ljudi pitaju koje je to vid terapije, dok izgovorimo to racionalno, emocionalno ili emotivno, bihevioralna terapija, zvuči jako kompleksno, a pogotovo skraćenica REPT ne kaže ništa sama po sebi ako nemamo ovaj početak. A nekome čak i taj početak ne znači ništa dok se ne pojasni. I onda ja uglavnom krećem da objašnjam svojim klijentima, mislim onima koji su zainteresovani da nešto više čuju o REPT-u, krećemo od poslednjeg slova, znači to su skraćenice. T je od terapije. Terapija koja se bavi racijom, našim načinom razmišljenja, emocijama i ponašanjem. To je već lakše da izgovorim. Vrlo jeste i vrlo je jednostavno da se razume. Dakle, naše misli polazi od toga da dakle, naše misli utiču na naše emocije i na naše ponašanje. Mi kao ljudska bića možemo da mislimo o svom mišljenju, samim tim možemo da utičemo i na svoje emocije i na svoje ponašanje. Ja bih počeo ovaj razgovor tako što bi te pitao šta to razlikuje REPT od ostalih psihoterapija, mada mislim da bi to u stvari bio, ne znam da li bi imali sad tipo vremena da onako detaljno objasnimo, ali ajde, zašto baš REPT? Zašto ti, zašto REPT? Uglavnom, kad se kaže psihoterapija, većina ljudi je to gledala u filmovima. To je, dođe čovek, legne na krevet i psihijatar ili terapeut mu kaže pričajte mi o svom detinjstvu. I većina osoba i dalje misle da to tako izgleda. Neretko se dešava da imaš slično iskustvo. Uglavnom, reše taj problem za jednu sezonu serije ili eventualno sat vremena filma i to je to. Da, što inače pravi problem u realnom životu, jer većina osoba isto tako formira određene predstave u svetu i misli da određeni problem treba da reši relativno brzo, a ako to ne reši, onda da nije dovoljno uspešan. Jer, šta se dešava u filmovima? Neka Samanta dođe iz neke provincije u neki veliki grad, Samanta je prvog dana siromašna, živi u nekoj skromnoj kućici ili ima nekog cimera, cimerko nije bitno, a već u narednom kadru ona je negde u velikoj kancelariji i uspela u životu. I onda mi mislimo, aha, tako i ja treba da funkcionišem u svom životu, a ako ne funkcionišem, ja nisam uspešan. E sad, zašto REPT? Dakle, REPT je kratka terapija, kratkoročna terapija sa dugotrajnim efektima. Dakle, ne morate godinama da dolazite na terapiju da biste videli promene u svom životu. Neke promene već možete da uočite nakon prve seanse. To meni izveštavaju klijenti da već nakon prve seanse neke stvari vide drugačije. Pošto na svakoj seansi, kako izgleda konkretno praksa REPT-a, klijenti dođu, ja ih pitam da li su nekada bili kod terapeuta, oni kažu ne, nisam, ili da, jesam, ili su bili kod nekih drugih terapeuta, drugih pravaca,
I tada otvorimo priču, ja kažem, neće ništa biti strašno, pitaću vas neke osnovne stvari, obavimo neki dijagnostički intervju, saznamo zašto je osoba tu, napravimo listu problema, pokušamo da vidimo zašto je tu, koje probleme ima i šta hoće da postigne u terapiji. Jer ako mi ne postavimo terapijski cilj, kako ćemo znati da smo uspeli da ga i ostvarimo? REPT je, kao što sam rekla, kratkoročna terapija sa dugotrajnim efektima, a to je nešto što ljudima treba kad imaju problem. Zašto baš ja u REPT-u ili zašto je REPT bio baš moj izbor? Zato što sam kroz odrastanje vrlo često bila usmerena na svoje prijateljice, kasnije kolege i rešavala im probleme. I nekako kroz razgovor sa ljudima sam shvatila, to jest to je i kroz svoje lično iskustvo, koliko hrabrosti treba da se čovek otvori, da nekom poveri uopšte da ima problem. I sad vi nekome od svojih najbližih kažete imam problem taj i taj, uradio sam to i to, šta da radim? Umesto odgovora šta da radi, on dobija osudu, dobija kritiku. Kako si mogao tako nešto da uradiš? Kako ti je tako nešto palo na pamet? Pa što si to uradio? Nisi smeo? A to je nešto što osobi u tom momentu najmanje treba. Dakle, suština jeste u tome da se pozabavimo pitanjem šta sad? Šta ako je problem već tu? Pomozi mi kako da ga rešim. Nemoj mi još dodavati ulje na vatru. Tako je. E, zato REPT. Iz mog ugla, zato REPT, zato što ne optužujem, ne osuđujem, prihvatam klijenta, trudim se da razumem, trudim se da on razume sebe, da razume druge, da se ne obezvređuje ako je napravio neku grešku. Dakle, širok spektar ima tehnika i načina rada, spomenut ćemo dosta toga večeras, tako da ćemo otkriti kako i zašto baš REPT, ali ono što mene takođe je privuklo kod REPT-a jeste da je to edukativni vid terapije. Znači, ja učim i podučavam svoje klijente kako i snabdevam ih znanjem i tehnikama tokom terapijskog procesa, kako sami sebi jednog dana da budu terapeuti. Zato što i sam tvorac ove psihoterapije, Albert Ellis, napisao je brojne knjige i davao ih je svojim klijentima kako bi ih čitali, to je biblioterapija, i kako bi uz pomoć njih što brže rešili svoje probleme. Dakle, cilj psihoterapije nije da vi zadržavate klijenta više od onog što je potrebno. Ako je klijent došao i hoće da reši samo jedan problem, on rešava samo taj jedan problem. Vi možete eventualno da mu otvorite perspektivu da ima prostora da se radi još na tome, ako želi, ali ako je on došao zbog jednog problema, on taj jedan problem rešava i nakon toga nema potrebe da ostaje u terapijskom procesu. A malo oko toga, da više onako porazgovaramo, kako se uopšte postaje psihoterapeut REPT? Pošto, ok, znači imamo knjige, je li to neki petomesečni kurs ili je potrebna neka dedikcija? Mislim, da je neka posvećenost, pretpostavljam. Potrebna je posvećenost, naravno, u pogledu edukacije, četvorogodišnje edukacije i u pogledu prakse i rade na sebi. Svi mi smo obavezni da radimo na sebi 250 sati ličnog rada, imamo individualni grupni rad, radimo jedni sa drugima tokom edukacije. Nakon druge godine već radimo i sa klijentima, donosimo seanse na superviziju, tako da konstantno radite, usavršavate se. Ja i dan danas odem na neki stručni seminar da vidim šta ima novo, čitam brojnu literaturu, a isto tako i učim kroz rad od svojih klijenata. Dobro, da si malo našalio, naravno, da je potrebna posvećenost, zato si ti i ovde. Jeste. Zato što jeste, pored te posvećenosti, mi smo imali najavu u kojoj smo negde se podsjetili da REPT ima i neku hijerarhiju u pogledu šta gleda. Naprimjer, na prošloj tribini, u prošloj emisiji, imali smo telesnu psihoterapiju koja se bavi negde i telom i umom. I došli smo da sad ne banalizujem, ali do nekog zaključka da ona ima neku opet hijerarhiju, neki prioritet. E sad, to što je podjednak prioritet tela i uma, šta bi u REPT-u bio prioritet ako bi uopšte tako nešto mogli da... Da li je to misao, emocija, uverenje, akcija? E, misao, emocija, dakle, to osjećanje, ponašanje, misao, sve je to isprepleteno. Znači, stalno su oni u interakciji. I mi početno tragamo za time... Sad, ovo je moment da objasnim u stvari za čim mi tragamo, odnosno kako mi mislima
pravimo sebi problem. Dakle, svi smo mi kao ljudska bića skloni da razmišljamo i racionalno i iracionalno. Kada razmišljamo racionalno, mi smo tada konstruktivni, približavamo se svom cilju, ponašamo se samopomažuće. To je to ponašanje koje je orijentisano ka cilju. Ja nešto hoću i pomažem sebi da dođem do tog svog cilja. Kada tako razmišljam, ja imam zdrave emocije koje su konstruktivne, koje ne moraju nužno da budu pozitivne. Znači imam zdravu, negativnu emociju. Ok, znači ona je u funkciji nečega. Tako upozorava nas da se nešto dešava. Nasuprot tom načinu razmišljanja koje je racionalno, mi imamo i racionalno. Jer smo kao ljudska bića takođe skloni da razmišljamo i samo odmažuće ili samo sabotirajuće. Šta to znači? To znači da ja razmišljam iracionalno, udaljavam se od svog cilja. Radim stvari koje meni ne pomažu i pritom se ne osjećam dobro. Znači imam nezdrave negativne emocije koje me blokiraju. Patim i kao posledicu imam disfunkcionalno ponašanje. E sad, cilj tokom terapijskog procesa jeste da otkrijemo kako ja razmišljam pa samo sebe uvodim u racionalno ponašanje, odnosno konstruktivno ponašanje ili disfunkcionalno ponašanje. Kad ja u stvari sebi želim najbolje. Tako mislim, je. Kako je moguće tako da se tako nešto tako desi. Takođe, ovo je dobar moment da spomenemo osnovnu postavku na kojoj i počiva Repta, to je nešto što je rekao Epiktet i što i dan danas prosto je nepobitna činjenica, da ljudi nisu uznemireni stvarima po sebi, već svojim viđenjem tih stvari. Šta to u stvari znači? Nemoguće. Dakle, kako, jako je bitno kako ja nešto doživljavam ili šta sebi ja kažem povodom tog nečeg. Znači, nije sama situacija ili neka osoba nas učinila ili nije ona odgovorna za naše emocije. Ne može neko, ne možeš ti da me iznerviraš. Ili kad kaže neko kao ja, iznervirao me ili iznervirala sam se, on je to i to uradio. Zbog njega sam takva. Znači, ne čine nas događaje i situacije ili drugi ljudi uznemirenim, tužnim, besnim i tako dalje, već način na koji mi mislimo o njima. E sad, da bi mi otkrili taj način, mi koristimo ABC model. Šta je to ABC model? Skraćenica, opet skraćenica od engleskih reči, ali ja ću ih prevoditi na srpski, volim da pričam što je jednostavnije i povuku. Znači, A je aktivirajući događaj. To može biti neka spoljašnja draž, neka misao, neko osjećanje, neka situacija nešto što se desi. Bez obzira što je van naše kontrole, znači jednostavno situacija koja nam se desi. Nešto se desi, tako je. Mi sad pričamo. To može bude aktivirajući događaj. Imamo javni nastup. Ok. C, to su posledice, engleska reč, konsekvence. Znači C, posledice u vidu ponašanja i emocija. Znači nešto se dešava, povodom toga ja imam određeno ponašanje i određene emocije. Sama situacija po sebi nije odgovorna za te emocije, za ponašanje. Naprimer, evo, rekli smo, javni nastup je aktivirajući događaj. Šta je posledica u vidu emocije i ponašanja? Neopisivi strah. Neopisivi strah? Ne mora da bude nužno neopisivi strah, nekako sam odgovorio automatski, ali bih rekao definitivno neka makar blaga anksioznost, pogotovo sa sada imamo drugačije svetlo. Da li to funkcioniše? Da li je to dobro? Da li su kadrovi dobri? Znači, definitivno postoji posledica, potencijalna posledica. Da. Tako je, posledica, dakle imamo emociju, anksioznost, a šta je na ponašanom nivou, dakle tu onda možemo da vidimo, aha, imam tremu, mogu malo da zamuckujem, malo da mi kuca brže srce, da se znojim. Ja sam lik koji se jede iznutra. Aha. To je posledica, to je, ali posledica, pa da. Pa da, ali dakle možemo da vidimo, aha, kako se osjećate, kako se ponašate u toj situaciji. E sad, kako to da u jednoj istoj situaciji neko je opuštena, neko nije? Kako to da nam se čini da je neko, kad kaže, rođen je za scenu, kako njemu sada nije frka da on nešto priča, jel? A ja osjećam neopisivi strah. Da, da. Aha. Šta je to što razlikuje te dve osobe? Ja bih još produbio to da to može da bude i ista osoba u dve slične situacije. Tako je. Znači, prošla tribina, druga simptomatika, ova tribina, ovaj, nešto drugačije. Odlično. Šta bi bila razlika između mene, na primjer, danas i mene od pre mesec dana? Pa, pretpostavljam, ne znam, ja bi onako najbanalnije mogu da kažem različita sala. Da onako baš konkretizujem prvo onu stvar, a to su situacije. Sad nije sama sala, nego jeste u stvari način razmišljanja o tome. Kakve veze ima to što je drugačija sala?
Kako si ti razmišljao prošlog puta kada si video salu, a kako sada razmišljaš? Mislim da prošli put nisam bio toliko svestan posledica, pa je bilo lakše. Aha, a šta je posledica? Da neće biti dobro. Tako da to je neko moje uverenje koje, ako ne, definitivno se zadržava taj osjećaj neprijatnosti. I onda tu imamo to uverenje. Mora biti dobro, jer ako ne bude bilo dobro, šta onda? Šta patnja. To za tebe znači? To je posledica, znači za mene je anksioznost, na primjer. Aha, znači neki neuspeh, je li tako? Ili da nešto nije... Da. Bio bi neuspeh ili u krajnjem slučaju razočarenje. Dobro. Dok razmišljamo na taj način, dakle, moram biti uspešan ili ovo mora biti dobro ili ja moram biti dobar, u situaciji kad, ili ne smem pogrešiti, u situaciji kada objektivno postoji mogućnost da pogrešimo i ti i ja, dakle, neminovno je da bivamo anksiozni. Da li nam to koristi u situaciji kada smo mi već ovde pred kamerama i pred publikom? Da razmišljamo, aha, ovo se mora da protekne kako treba, u suprotnom misli će ljudi da smo neuspešni. Mislim da više je doživljaj dolivanja ulja na vatru. A šta kaže realnost? Da li mi smemo da pogrešimo? Iako smo ovde u poziciji voditelj i gost. Da. Pa, pretpostavljam da je okej da pogrešim. A da li se to dešava? Naravno. Naravno da se dešava. Dakle, mi smo pogrešili ljudska bića i ne postoje ni jedan univerzalni zakon koji kaže samo zato što bismo mi voleli da ostavimo dobar utisak, nužno i moramo. Ali tako? Odnosno, samo zato što ja ne želim da ostavim loš utisak, da se, ili ne želim da pogrešim, da nužno sledi da to i ne sme da se desi. To je ujedno i logičko osporavanje. Upravo sam te sad sprovela kroz način na koji mi osporavamo određeno uverenje. Dakle, preispitujemo ga u stvari, da vidimo da li ti koristi, da li je pragmatično, na nivou pragmatičnosti. Da li mi koristi da tako razmišljam? Pa ne koristi mi. Moj krajnji cilj jeste da ovo prođe što bolje. Da li je realno da zahtevaš od sebe da ne smeš da pogrešiš ili da moraš da imaš optimalne uslove za rad? Znači da to mora bude sala da bih ja bio, sala koju sam ja zamislio da bih ja bio uspešan u situaciji kada nisi u toj sali. Dakle, ne koristiti, naprotiv, štetiti. Treba ti vremena da prihvatiš, da se adaptiraš i tako dalje. Da. I onda imamo još ovaj logički, dakle, iz toga što bi ti voleo da, na primjer, ne pogrešiš ili da to sve bude kako treba, ne sledi nužno, da to tako i mora. I onda dolazimo do racionalno. Kako je za tebe bolje da razmišljaš? Biće šta bude. Tako je. To jest, mogu da dam svoj maksimum, a... Tako je. Voleo bih da ovo bude što bolje. Ako i ne bude, ne znači da sam neuspešan, niti da ovo sve nije uspelo, naprotiv. Ako sam razumeo to, i onda sad smo nekako dali primer iracionalnog uverenja. Jeste, ali evo, isto, kad kažeš dali smo primer iracionalnog uverenja, to je jako važno da spomenemo, dakle, kao što sam rekla, svi smo mi skloni da razmišljamo i ovako i ovako. I što si ti vrlo lepo primetio, dakle, ne mora nužno dve osobe da budu pa sad kao, aha, ti razmišljaš tako, ja razmišljam ovako, nego ja mogu u jednoj situaciji da razmišljam tako, a u toj istoj situaciji neki drugi put da razmišljam drugačije. Da. Što je definitivno opterećujuće. Jeste. Ali, dakle, kako to nastaje? Pa, svi mi imamo jake želje. I sada, kada mi nešto jako želimo da se desi, mi to pretvaramo automatski u zahtev. Da to tako i mora da bude. I tu nastaje problem. Da, jer nemoguće. Mislim... Tako. Mislim, kad pogledaš, znači, šta znači želja? Evo, koja je razlika između iracionalnog i racionalnog? Pa, iracionalno uverenje nam ne koristi, rigidno je, kaže tako mora, tako ili nikako, ne odgovara realnosti, činjenice ga ne podržavaju i nelogično je. A samim tim i naše ponašanje koje proizilazi iz njega nije funkcionalno, blokirajuće je. Za razliku od njega ovo racionalno je vrlo fleksibilno. Znači, shvatam, ok, da, moje želje su želje, ali one ne moraju da budu ostvarene. Znači, želja je ta koja je fleksibilna. I racionalno uverenje odgovara realnosti, koristi mi, logično je i vode me ka funkcionalnom ponašanju. Znači, ja sam svesna svog cilja i dakle u jednoj situaciji možda mi bude neprijatno, mogu da budem samo zabrinuta povodom toga kakav ćemo utisak ostaviti, ti ili ja, ali ne i anksiozna. Dakle, videli smo sada koja je razlika, to su ujedno sam sada navela primer za zdravu negativnu emociju i za nezdravu negativnu emociju. Nezdrava negativna emocija je anksioznost,
koja je blokirajuća, osoba pati, ima niz senzacija i ponaša se na neadekvatan način koje je udaljavaju od cilja. A kada sam samo zabrinuta, ja sam tada orijentisana da ipak ispunim svoj cilj. Nemate patnje, nemate blokade, razmišljam samo kako da što bolje dođem do svog cilja. Dobro, okej, dali smo primjer neke, pretpostavljam, svakodnevne situacije. Tako je. I dali smo primjer racionalnog i iracionalnog, što znači da bi na prethodno pitanje po pitanju hijerarhije zapravo sve nazvali važnim. Tako je. Jesu to elementi, ali jesu. Su svi apsolutno jesu, uslovljeni zato što, jedno drugim. Tako je, tako je. Znači, ja prvo nešto mogu da pomislim, pa povodom toga da imam emociju, pa onda da ta moja emocija postane novi aktivirajući događaj. Ja prepoznam da sam anksiozna, pa kažem, pa što sam sada anksiozna, pa de baš sad, pa ne bi smela da budem anksiozna, morala bi da budem smirena. To mi dosta liči na vrtenje u krug. Tačnije, nešto iz čega uopšte ne mogu da izađem. Šta bi mogu da uradim s tim? Znači, ako se ja vraćam konstantno, okej, anksiozan sam, onda već imam strah od straha. To je, to nije zdrav strah, već anksioznost i time pojačavam. Jeste. Da li je onda pravo vreme da se obratim reptoterapeutu? Jeste. To što si opisao, to je ruminacija, to je stručan termin, ali dakle neko prežvakavanje, stalno, to često mi navode klijenti, kažu spusti se kapa od briga na moju glavu ili budem dugo u mojoj glavi, kogod tad da me bilo šta pita, ja samo kažem pustite me, moram ovo nešto moje da završim na važnom sam zadatku. Ali dakle, važno je da onog momenta kad prepoznaš već da imaš neku emociju koja ti ne prija, tad je bitno da osvestiš aha kako sad razmišljam. Što ja kažem klijentima, lovite, pravite svoju ABC epizodu, dakle lovite, aha ako se ja ovako osjećam, kako se sad osjećam, aha anksiozan sam ili besan sam, šta ja to u B imam, koji je to moj apsolutistički zahtev? Kad kažem apsolutistički zahtev, dakle šta je to što mora ili ne sme? I evo isto zgodan moment da objasnimo i to šta su ti zahtevi. Znači imamo ih svega tri, vrte se oko tri teme. Prvi je zahtev prema sebi, gde ja kažem, ja moram biti savršen, perfektan, uspešan u svemu što radim, a ako ne, u suprotnom sam, i onda svako od nas ima manje vredan, ima razan, čitav spektar, tako je, raznih etiketa kojima sebe naziva ili koje sebe nalepljuje. Zatim imamo zahtev prema drugim ljudima, kakvi to drugi ljudi moraju biti, kako oni sad moraju prema nama da se ponašaju, jel? Moraju da budu pravedno, da se jako, perfektno ponašaju prema nama. To je onako, baš nam ne idu niz ruku. Jeste. To jest, često nam ne odgovaraju drugi ljudi. Jeste. I ako ne, onda i za njih imamo isto čitavu lepezu, tako, etiketa, kakvi su, ako nisu takvi. Kako je moguće da su takvi? Kako je moguće? Jeste, i to vrlo često čujem od svojih klijenata. Nisam ja baš iracionalan, ali stvarno ne razumem kako takvi ljudi postoje ili kako uopšte može tako nešto da uradi. Iza toga kako može, znači, ne bi smeo to da radi. Morao bi drugačije. Znači, to je pod B, pod apsolutističkim zahtevima. Tako je, tako je. Znači, to je kao morao bi nešto drugačije ili oni kažu, kad postanu svesni, aha, sad lovimo, moram, lovimo, ne smijem, onda kažu, pa nisam baš ja toliko iracionalan, ali eto, nije baš da mora, nisam baš toliko rigidan, ali ne bi trebalo. Trebalo bi drugačije, a to je u stvari samo druga forma ovoga mora i ne sme. I još treći zahtev, da ne propustimo, dakle, zahtev prema uslovima života, prema okolnostima pod kojima živimo, dakle, da život mora biti fair, da okolnosti moraju biti lagodne, da ovo mora biti mnogo zabavno. To je, recimo, u pozadini odlaganja. Aha. Zahtjeve za stvari moraju da budu jako zanimljive da bih se ja uopšte bavila njima. Ne bi to smjelo da bude tako dosadno. Ako jeste, ja ću da odlažem. Znači, koliko god zvučalo sad jednostavno kad negde objasnimo, to može da bude ključ i za nekih najčudnijih problema koje imamo u svakodnevnom. Tako je, tako je. Opet kažem, ako želite da probate, samo probajte da lovite to. Šta je ovo što ja sad zahtevam da mora da bude drugačije nego što jeste. Jer da je moralo, bilo bi drugačije. Naprimjer, depresivne osobe ili osobe koje imaju osjećanje krivice, one sebi često prebacuju pa kažu, nisam smeo to da uradim. Ili morao sam to drugačije. Znači, apsolutistički zahtev ide na isključivo njega.
Jeste, ali dakle, rekla sam ove tri forme, dakle, i vi možete da prepoznate te tri forme zahteva u jednom danu po nekoliko puta. Znači, da ja mogu da imam i zahtev prema sebi, a posle prema nekom drugom, posle prema uslovima u životu, izađem napolje, pada kiša. Kako je ja uvila kosu? Kako sme da pada kiša baš sad? I kao posledicu mogu da budem besna, a mogu da budem i nezadovoljna, što su opet parovi. Bes je nezdrava negativna emocija, koja onda tek dodatno može da me udaljava od cilja krajnjeg, jel? Da. A mogu da budem i samo jako nezadovoljna, ali da uprkos tome prihvatim da je to jednostavno tako. Ja dok sam se pripremao, dok sam čitao šta bi mogao sve da te pitam, naišao sam na nešto što bi ja rekao stop tehnika. Sad pročitao sam razne članke, pa tu ima neko pravilo. 17 sekundi, 60 sekundi, znači kada se vrtim u krug, ja samo uradim neki ritual i to prestane. Moji svi problemi idu kao rukom odnešeni. Da li je to moguće? Kad kažeš stop tehnika, recimo, ona se koristi kod opsesivno-kompulsivnog poremećaja. Da ne objašnjamo sada, nije nam to konkretno tema, ali dakle možemo da pojasnimo da su to neke neželjene misli koje nam dođu i nikako da prođu. Ostanu nam u glavi. I onda toliko dugo borave u našoj glavi da mi više nismo sigurni u to šta je istina, šta nije. Problem nastaje kada tu misao ja identifikujem sa sobom i odnosno ne shvatim da je to samo misao. Jer postoje takozvane intruzije, to su te neželjene, negativne misli uznemiravajućeg sadržaja koje svima nama prođe kroz glavu. Pa sad, kako sad neka osoba ima problem, druga nema? Pa zato što ih jedna pusti kao da su na stranom jeziku i ne uznemirava se povodom njih, a jedna se uhvati i kaže, aha, čim sam ja ovo mogla da pomislim, pa možda sam ja stvarno takva. I onda krene da analizira i krene da se ubacuje u sve to i to traje i traje. I to je ono što smo pričali, prežvakavanje. To da, je to. Ruminiranje, ja mogu satima da razmišljam i kako sam ja to i tako dalje. I onda tu imamo nekoliko tehnika distanciranje svesnosti, distanciranje svesnost. Dakle, jedna od tih jeste ta stop tehnika, dakle kad misli krenu, da ili zamislimo znak ogroman stop ako smo vozači, pa onda da se jednostavno zaustavimo u tim razmišljanjima i da shvatimo da su to samo misli, a ne činjenice. Ili, evo ja sam ovu narukvicu dobila, ona je gumena, vidiš. Ali isto jedna od tehnika jeste upravo to da uzmem, ja kažem svojim klijentima, uzmite običnu gumicu od tegle. Puknite se ovako, čisto da se osvestite, da prosto imate još neku senzaciju, da shvatite, aha, ja sada ruminiram. Vrtim se u krug. Dakle, vrtim se u krug i kao opomenite sebe. Ili tu ima još nekoliko tehnika, na primjer, ja kažem, ako imate tako sklonost da razmišljate o nečemu satima, onda ja kažem, ok, odredite neko vreme u toku dana. Od 8 do pola 9 ja ću da mislim o svim tim mojim mislima. Fora kod OKP-a jeste što stalno te vuče i ti, kao ja razmišljam, moram biti siguran da je to tako i ja kažem, jel budete na kraju sigurni? Pa ne. Na kraju me nešto prekine i onda prestanem da o tome razmišljam, ali sutra se opet nastavlja ciklus. I bukvalno je to blokiran mozak. Dobro, sad nekako razmišljam da li bi ja mogao da već smo pomenuli čitavu anksioznost za ambijenta, scene, drugi prostor i ostatka. Znači, pretpostavljam da ovih 17 sekundi, mislim, probao sam već dok si pričala, nije mi puno pomogao. Ne može baš, to za 17 sekundi zaista ne postoji u reptu, ali dakle, suština jeste u tome, ono što postoji u reptu jeste da prosto prihvatimo realnost onako kakva je. Dakle, da, ti si sada u drugoj sali i to je činjenica, jel da? Da. I dakle, šta ćeš uraditi povodom toga? Prilagoditi se, u suštini. Da. Onog momenta kad postaneš svestan, dakle, da, u redu, to, i da to ne znači da će emisija biti katastrofa samo zato što je u drugoj sali, jel tako? Tog momenta ti prestaješ da budeš fokusiran na sve to. Dakle, suština jeste u tome, pošto sam ja isto neko vreme radila i u medijima, prvo sam bila prezenter Vesti, onda sam imala i svoju autorsku emisiju koja se bavila psihološkim temama i baš nosila taj naziv Šta sad? Moje to prvo iskustvo je bilo, u stvari, sve vreme sam radila emisije uživo i čitanje Vesti je bilo uživo. I mislila sam isto da nemam pravo na grešku. I prvi put kad sam pogrešila, to je bio onako neki izraz lica, videlo se. Nakon toga mi je urednik rekao, ej, kad pogrešiš, samo nastavi.
Neko je možda utišao, neko samo gleda. Ako ti tome ne pridaš neki značaj, to može i da prođe. Dakle, suština jeste u tome, samo to je neki kontinuitet. Prihvati, ok, tu si gde si, ili bivanje ovde i sada. Tu smo ti i ja pričamo. Imamo odgovornost, tu nam je publika, publika je ok. Ali, dakle, ako se mi fokusiramo na to ko je u publici, ako je svetlost na njima, ako je moja misao na njima, ako se ja trudim da kontrolišem šta oni misle, a ne mogu da kontrolišem šta oni misle. Dakle, mi možemo da imamo želju da se dopadnemo drugim ljudima i da se svima svidi, ali to je nerealan cilj. Dobro, ja pretpostavljam da ljudi koji dolaze na psihoterapiju dolaze i negde iz razloga što su možda svesni da treba nešto promeniti. Naprimer, u mom slučaju, da li je to promeniti tok misli, da li, evo, naprimer, pomoglo mi je što sam prepoznao svoje iracionalno uverenje i mogu da odlučim šta ću dalje sa tim. Šta je moj apsolutistički zahtev bio večeras. Ali ne mogu. Znači, želim, svestan sam, ok, hvala ti, ali ne ide. Jel sam ja bespomoćan slučaj? Ne, apsolutno ne. To je ona priča što smo počeli, gde ljudi odmah očekuju, aha, ja sada to moram ili ja sam to sada čuo i to odmah mora da radi. Dakle, suština jeste u tome da su naše uverenja ili to šta mi mislimo o nečemu formirana godinama, ona su ukorenjena. Dakle, ti ako godinama razmišljaš na određen način, dakle, ne možeš tek tako odjednom da promeniš. I to je ovo što si sad spoznao, to je prvi nivo uvida. Aha, ja kapiram da je to tako, ali džaba, ja i dalje osjećam anksioznost. Dakle, onda idemo, dakle, kroz rad, kroz uporno suprotstavljanje tom iracionalnom uverenju, ovim racionalnim, kako je za tebe bolje da razmišljaš, aha, u toj situaciji, dobro, voleo bih da ostavim dobar utisak ili voleo bih da radim u onoj sali ili ne moram, to što radim u drugoj sali ne znači da ja neću biti podjednako dobar. Ili pravo na grešku. Ajde, dotaći ćemo se kasnije, baš bih voljela i o tome da popričamo upravo to pravo na grešku i to globalno vrednovanje ljudi. Dobro, u suštini, moje sledeće pitanje je upravo to, ako je naša realnost ovako kakva je doživljavamo, gde je granica između realne realnosti i ove koju ja proživljavam? Ili koju svakodnevno kao ljudi, znači... A to je vaše subjektivni doživljaj realnosti, to je ovo što smo pričali. Dakle, ti ja možemo da konstatujemo, dakle, imamo mišljenje koje je neevaluativno ili takozvana hladna kognicija. Dakle, ovo je okrugao sto. Ali tako, to je činjenica, to će većina osoba da konstatuje, to je realnost. Ali u reptu se mi bavimo, tu se nameće procena, dakle, kad naše mišljenje postaje vruća kognicija i kad ja to već vrednujem, procenjujem kako to vrednost ima za mene. Pa ja kažem, ovo je okrugao sto i baš mi se sviđa. Ili baš mi se ne sviđa. Dakle, to onda postaje moja realnost, a ovo postaje tvoja realnost. Kako se uopšte kreira to uverenje? Pretpostavljam da, evo sad nekako da razmišljam, uopšte nisam svestan da sam ga imao, dobro sad vidim da imam iracionalno uverenje, ali ajde da se maknem od sale, da pričamo konkretno kako može uopšte da nastane uverenje. Pa, kao što sam spomenula, što je Albert Ellis uočio, dakle, da smo svi mi, kao ljudski rod, u stvari, skloni da razmišljamo i ovako i onako, ali, dakle, mimo toga, dakle, da kažemo da je to, eto, nasleđe, ali imamo i kulturu, imamo roditelje, imamo iskustvo, formiramo razne uverenja kroz odrastanje. Ali kroz odrastanje prvo verujemo našim autoritetima ili nešto sami zaključimo i godinama se ponašamo kao da je to tako. Međutim, šta je suština kod repta? Pa daj da preispitamo. Ako meni to uverenje donosi patnju, ako sam ja anksiozna, a hoću da se oslobodim anksioznosti, kako sebi da pomognem? Ajde onda da vidimo... Ja kažem, nastavi dalje da veruješ u to ako ima smisla, ako je tačno. Ali ako nije tačno, što bi dalje verovao u nešto i uznemiravao se povodom nečeg, ako to nema osnova u realnosti, ako to nije činjenica. Dakle, kao mali mi smo nešto usvojili, nismo to preispitivali. Naprimer, spomenula sam globalno vrednovanje. Neko nam kaže, dobiješ 5, joj, ti si pametan. Dobiješ 1, joj, ti si glup. Ili nešto sam uradio dobro, ja sam super, ja sam ekstra, ja sam superioran. Nešto sam loše, ja sam sada manje vredan. Ajde da se zadržimo tu, čini mi se da to uverenje definitivno sa sobom vuče i neku emociju. Barem pretpostavljam da je tako.
Da li možemo mi da promenimo emociju? Da li možemo da promenimo prirodan, jel, pretpostavljam možemo da je emocija da promenimo prirodno kako mi reagujemo? Jeste, ne ali verujemo da može drugačije. Na tu emociju utiče naš način razmišljanja, kako opažamo, mm-hmm. kako opažamo to, to nešto. Dakle, mm-hmm. jer ako ja sad sebi kažem, na primjer, kod besa, često mi dolaze besni klijenti, mm-hmm. koji kažu da, ali imaju onako svoja moralna pravila, kako neko mora da se ponaša, šta je u redu, šta nije u redu. I oni najčešće pobesne kada neko uradi nešto što se inače ne radi. Kako je smeo to da uradi? Ja kažem, je li to uradio? Pa jeste, silno sam se iznervirala. Kako sme? Pa ja kažem, je li uradio? Pa jeste. Pa je li smeo? Nije. Zašto nije? Zašto se to ne radi? Je li on to ipak uradio? Uprkos tome što se to ne radi. Dakle, mi uvažimo, kao terapeuti, mi uvažimo želju klijenta. Slažemo se ti i ja šta je moralno ili slažemo se da tu piše da se to ne radi. Mm-hmm. Ali je činjenica da neki ljudi, uprkos tome što to piše, se toga ne pridržavaju. Znači, postavimo realno pitanje, dakle, da, dobro, ali iako se to tebi i meni ne sviđa, ili možemo da se složimo da to nije korektan postupak, ali da li se on desio? Jeste. Mm-hmm. Znači, to znači da je on to smeo da uradi. Tek onog momenta kad ti shvatiš da je on smeo, ti više nisi u besu, u smislu da si blokiran, nego idemo na argumente, a zašto je smeo? Pa zato što mu se može, zato što je prosto takav, zato što on ima drugačije poimanje te situacije, zato što on ne vidi u tome da je možda nešto loše uradio ili šta god. Ali znači ja onda tad bio nezadovoljna. Kako? Nekako mi se čini da nam je potrebna onda malo i fleksibilnost. Tako je, ali vidiš kako ovo je rigidno mišljenje, ovo iracionalno je rigidno. Jer ja kažem tako ili nikako. Ne, ne, to nikako. I samim tim se ja uznemiravam, jer nisam u skladu sa realnošću. Zašto je ovo racionalna terapija? Te ja stalno podlačim. Pa zato što je u kontaktu sa realnošću. Dakle, kad god vi niste u kontaktu sa realnošću, imat ćete neki problem u vidu neke disfunkcionalne emocije. Kad ja zahtevam da je realnost drugačija nego što jeste. Napolju pada kiša. A ja kažem, da, ali gde baš danas? Ja obukla haljinu, uvila kosu. Kako sada pada kiša? Ne bi smela. Ja imam zahtev da ne bi smela. Ja se tada uznemiravam. Onog momenta kada ja kažem, pa dobro, nezadovoljna sam. Pada kiša, volao bih da ne pada. To je, vraćam zahtev na nivo želje. Volao bih da ne pada, stalo mi je i tako dalje, ali to što bih ja sad isto, zašto, kako to preispitujem, pa sad šta misliš, hoće li se vremenske prilike promeniti samo zato što ako ja nastavim da besnem i da insistiram? Siguran sam da da. Samo da danas ne padne kiša ili samo da odmah sine sunce. Dakle, ja mogu samo da sebi pogoršam svoje emotivno stanje, da se još više iznerviram jer vreme, gle čuda, neće da me posluša. Mislim da smo u stvari preskočili nekako par koraka, barem onako kako bi ja to zamislio, a to je, deluje da je sve okej. Okay. Deluje da je to prilično lako promeniti. Nekako sad imam utisak, dok pričam sa tobom, što će mi uopšte psihoterapiju, dobro, promenim ja to, okej. Okay. Ali u realnosti imamo mnogo veće probleme od treme. I pretpostavljam da, ne pretpostavljam, ja sam hiljadu puta u životu mislio da je nemoguće nešto promeniti. Ko sve dolazi na reptiterapiju? Da li uopšte bi došli ljudi ako ja verujem da ne može da se promeni? Sa kojim uverenjem ću doći najčešće? I dolaze razne. Okay. Najlakše raditi sa osobama koje su dobrovoljno došle i koje su same motivisane. Neretko mi roditelji najavljaju decu. Znate, ja bih voleo da se on promeni, on neće da uči. Ja kažem, ali on motivisan, ali on je svestan toga šta vi hoćete. Dakle, jako je važno da osoba koja dođe na terapiju je motivisana. U suprotnom, ako dođe samo da bi udovoljila mami ili tati, a ona sama misli da ona nema problem, ja kažem, dođete vi onda na terapiju, vaše dete tvrdi da ono nema problem, hajde da vidimo kako vi i ja da radimo. Tako da, te što si spomenuo, tvrdokorne osobe koje kažu da, okej, okay, dolaze i takve. Dakle, dođu osobe koje kažu, evo ja sam došla i sve to što mi vi pričate zvuči mi nekako okej, okay, ali ja ne verujem baš da ja mogu da se promenim. Moj problem je teži od običnog, mislim, sad ti meni pričaš sve to super, jeste, ali ne bi razumela moj problem. Da, ali dakle, onda ja kažem da, ali u principu ti najteži problemi se najlakše rešavaju. Mi smo onda fokusirani na rešenje i hajde da vidimo kako da ga rešimo.
ovo odmah prodiskutujem i kažem, ako vi mislite da ste vi jednostavno takvi, da ne možete da se menjate, to je vid otpora u psihoterapiji. Mm-hmm. Ako ja sad dođem i kažem, da, ali evo, vi sad pričate sa mnom, ali ne verujem ja da to može, ili slaba vajda, nema meni pomoći, što ste onda došli? Pa zato što ipak mislim, ajde da vas čujem, pa eto, ja kažem, testirajte, probajte, pa vidite. Nakon prvog puta, nakon drugog puta, pa eto, ja to sve slušam vas, ali džaba, ja i dalje se svađam u saobraćaju s nekim koje me je pretekao, koje vozi ovako, ja i dalje zahtevam da ljudi ne smeju, ja i dalje, evo, ja i dok vas sada gledam, ja razmišljam, ženo, nemoj da imaš tako neutralan izraz lica, reci da sam ja u pravu, reci Aha. da oni greše. Ali ostaju u terapijskom procesu, prosto su izazvani, ja kažem, ajde budemo naučnici, ajde testirajte, vidite, dajte sebi neko vreme, ponašajte se kao da je to ipak tako, pa vidite da li jeste ili nije. Posle trećeg, četvrtog puta, znači posle četvrte, pete seanse, oni dođu i kažu, moram da vam priznam, nisam verovala. Nisam verovala da ću ikada zakasniti negde, a da neću osjećati neprijatnost povodom toga i da neću sebe obezvređivati i desilo mi se, zakasnila sam. I setila sam se onoga na čemu smo radili i nisam imala ista osjećanja kao prošlog puta. Ili desilo mi se nešto u saobraćaju i nisam odreagovala ovog puta. Izgleda da radi. E, to je ono kada kažemo da, potrebno je samo da se uporno, žestoko, jedan aktivan, direktivan pristup. Dakle, mi se uporno, žestoko suprotstavljamo tim svojim starim obrascima razmišljanja. I nije neuspeh ako ja vidim, aha, evo, ja sada sve ovo znam, to dobro zvuči, ja znam kako bi trebalo, ali ne mogu da primenim. Normalno je, prirodno je. Prirodno je da vam dođe da pobesnite. To su neke naše prirodne reakcije ili da bivamo nekad anksiozni, ako nam je mnogo stalo. Čak i terapeuti koji su godinama radili na sebi, koji su svesni. Dakle, sve je to prirodno. Razlika je u tome samo koliko brzo se mi vraćamo na ovaj racionalan mod. Što češće mi uvežbavamo ovaj racionalan način razmišljanja, mi bivamo sve racionalniji, odnosno u tu svrhu postoje razne domaći zadaci, osoba u početku ispisuje svoje racionalno uverenje nekoliko puta na dan, svakog dana, pa kaže, ali moram baš 20 puta tu misao. Da, što je češće ispisujete, to joj više dajete prostora da se ona primi, da se stvore ovde neke nove veze u mozgu i da drugačije onda odreagujemo u toj situaciji. Moram da te zaustavim tu, vratit ćemo se na zadatke. Ono što me stvarno sad užasno zanima jeste da povežemo da li onda iracionalna uverenja mogu da se tumače kao greške u razmišljenju. Malo je laički rečeno, malo je kao sad senzacionalno. Pa da, mi u sklopu njih u stvari imamo greške u mišljenju. Jer imamo tu u stvari razne greške u mišljenju koje ljudi prave. I vrlo česta greška u mišljenju koju sam i ja imala negde u tinejdžerskom dobu, možda i kasnije do mog kontakta sa reptom, je bilo crno-belo mišljenje. Ili sve, razmišljenje sve ili ništa kategorijama. Ili ovako ili nikako. Ako ne radim kako treba, onda neću ni da uradim. Ili je dobro ili je loše. I onda se shvatite kao da, ali to je crno-belo mišljenje i ne mora nešto da bude, to isto imamo perfekcionističke težnje. Dakle, aha, moram biti savršen. Pa ko je po Bogu savršen? Niko. Pa ne moram ni ja. Dakle, tu isto imamo i te dvostruke standarde. Kada kažemo da li biste tako pričali za svog prijatelja, da li biste njemu to oprostili, da li biste mislili o njemu da je glup ako je izgovorio neku rečenicu koja nije tačna ili nije potkovana nekim činjenicama. Pa ne bih, ma naravno da ne bih. Pa zašto tako mislite o sebi? Dakle, to su ti dupli standardi kad ja razmišljam, da, ok, u redu je što su drugi, kod drugih to je ok, i naravno da ja sad ne bih osudio tog nekog ili mislio, gle, neko ima tremu, kako može, jel? Da, užas. Ali neko drugi, ali kad sam ja u pitanju, to je nedopustivo. To je onda, a zašto baš veliki ti, Uroše, ne bi smeo? E, to je ono kao gde to isto preispitujemo, kao pa čekaj, ja sam samo čovek, ja sam pogrešivo ljudsko biće, pa kakve veze to ima? To je samo jedan postupak, a ne, nisam ceo ja kao ličnost takav. Ajde sad da pređemo na te zadatke. Znači, negde si me skroz uvela u to da vidim, dobio sam neku sliku u glavi kako izgleda kada bi došao na jednu rep seansu. E sad pominješ neke zadatke, ili stvarno moram nešto da radim tu? Da, pa evo, recimo, kada je osoba anksiozna, ja volim da pojasnim taj termin svaki put kad pričam o njemu, i bez obzira ko je naspram mene, ja kažem,
Anksioznost, to je da je neki ljudi znaju, neki ljudi ne znaju. Najjednostavnije objašnjeno, znači to je neki osjećaj strepnje, jel da? Ne, nekog iščekivanja, neke nelagode, neko to upisuje kao strah. Ali dakle, to je kada precenimo pretnju, dobro, a podcenimo svoje sposobnosti da se sa njom nosimo. Ok. Znači, aha, to je strašno, znači idemo i na katastrofiziranje, to je strašno i ja to neću podneti. Ili to je previše za mene. I ja ostajem u anksioznom stanju dok god ja verujem da je to tako, ja pribegavam izbjegavajućim ponašanjima. Mm-hmm. Samim tim što ja, aha, znači ako je to vrlo jedno neprijatno iskustvo koje ja ne bih podneo, pa neću ja ni da se izlažem više javnom nastupu ili neću više ni da ulazim u drugu salu, bit ću samo u ovoj. E sad, uprkos tome, dakle imamo izlaganje. Znači, uprkos tome što je meni neprijatno, ja se izlažem jer pružam sebi priliku da se kroz drugačije korektivno iskustvo sa drugačijim racionalnim uverenjem ja uverim u to da zapravo jeste mi bilo neprijatno, ali sam preživeo i bilo je sasvim u redu. Znači, nemam zahtjeva od sebe da mi sledeći put nerealan je cilj, ako sam ja prethodno bila anksiozna, da sad ja budem u zenu nekom, super mi je, da uopšte ništa me ne dotiče, da ni o čemu ne razmišljam. Ali realan cilj je da budem samo zabrinuti, a to da u tim situacijama ne budem toliko opterećen svim tim drugim stvarima na koje ne mogu da utičem. Znači, da bi negde rept mene izlagao, tako je, izlaže ljude postepeno. Dakle, ti biraš, jeste. Dakle, biramo nešto što je izazovno, ali nije preplavljajuće. Znači, aha, dovoljno ti je primamljivo, aha, dobro, to bih mogao, ali okay, jeste mi malo nelagoda. Nije mi baš sve jedno. Ne, ja sam siguran da na početku ne bi mogao. I to je nešto, uh-huh, ako pričamo o anksioznosti ili strahu, fobijama. Uh-huh. Je li fobije uopšte dolaze? Jeste, radimo i fobije, tako je. Aha. Mislim, i fobija se isto, iznenađujuće da pojedine fobije mogu vrlo brzo da se reše. Uh-huh. Isto tako krećemo, da, u redu, na osnovu čega si ti formirao tu to uverenje, preispitujemo da ti koristi, pa da li je realno tako da razmišljaš, da li je logično, a onda prelazimo i vremenom, dakle kad imamo već to racionalno uverenje, prelazimo i na behavioralno izlaganje. Dakle, to je ovo, imamo i te behavioralne zadatke u koje spada i ovo, preuzmem rizik, izložim se toj situaciji, vidim. Dakle, sad zavisi od čega je fobija, ali idemo postupno. Zar nije to zastrašujuće u startu? Nekako mi deluje kao da verujem, da jasno je meni da se ne bojim ničeg što je u neposrednoj opasnosti za mene, neka neosnovana strepnja, ali ne verujem da bi mogao da se izložim nečem. Još uvek, dakle, ne veruješ da možeš da se izložiš nečemu, ali dakle, sada da ti teroristi oduzmu nešto što, neku dragu osobu i da kažu, ili biraj, to, ili, strah, ili ćemo ih ubiti, ili ćeš se izložiti tome, sad nismo definisali od čega je taj strah ili anksioznost, povodom čega se javlja, ili navedi neki primer. Ne znam, pa ili neka ostane liftova, ovako. Ajde, neka, ali verujem da ako god da sluša može dobro da zamisli okay, nešto što njemu neka blisko bude od liftova, kako god. Dakle, i sad teroristi ti kažu ili ćemo ubiti ovu osobu ili da li bi tada podneo da uđeš u lift? Jer mi imamo tada mišljenje da ne bi podneli. Šta je u osnovi? To isto nisam pojasnila, a zgodno je da bi se sve ovo razumelo. A ja volim da objašnjavam. Dakle, imamo taj apsolutistički zahtev da nešto mora, da nešto ne bi smelo. Ovo što smo rekli da imamo tri forme apsolutističkog zahteva prema sebi, drugima, svetu. Pa imamo i derivate, takozvane, odnosno imamo katastrofiziranje. To je nešto bi bilo užasno. Ako se to nešto desi, predviđanje katastrofe. To je u stvari u korenu fobija, da? To je, da, znači, užas. Užas, okay, katastrofa. Imamo nizak prag tolerancije na frustraciju. Dakle, ako se to desi, ja to ne bih podnela. I obezvređivanje, odnosno ovo globalno vrednovanje, dakle, da sam onda u tom slučaju ja manje vredna osoba. Mm-hmm. E sad, ovdje imamo katastrofiziranje. Šta ako se to desi? E sad, kad ja imam fobiju od lifta, dakle, zgodno je da ja razmišljam zašto imam fobiju od lifta. Lift sam po sebi, to je ono što smo pričali, ABC. Da, sam okay, po da sebi, jasno mi je da ljudi idu liftom ljudi svaki idu liftom, dan, tako je. Dakle, normalno, eto, to već potvrđuje da samo naš način razmišljanja utiče na to kako se mi ponašamo, jer da je on ugrožavajući, sam po sebi, niko ne bi išao liftom.
a i osoba koja je visoko motivisana, ako neka osoba koja se sviđa živi na 10. spratu, možda će biti motivisana da ipak uđe u lift uprkos svoje anksioznosti. Ili će ekstremno smršati penjenjem na 10. sprat svaki dan. Jeste, i može da nastavi doživotno da se penje, ali dakle može i da se suoči sa svojim strahom. Dakle, činjenica jeste samo da ukažemo da mogućnost postoji da se to i praktično reši. Ali, dakle, važno je da bude motivisan. Da bih to rešio, jer ja mogu ovo što pričaš, što si sad naveo, dakle, penja se stepenicama, smrša svako jutro 11 spratova, ok, ali to je izbjegavajuće ponašanje. Ja to radim i nije mi ni malo prijatno i disfunkcionalno je potpuno, ali to je meni lakše. Lakše od same činjenice da bih ja morao da uđem u lift i da se suočim sa svojim najvećim strahom. Jer tu ide šta ako se to desi. Dakle, isto imamo jednu tehniku, šta ako se to nešto desi. Sad ljudi imaju različite misli u pogledu toga, evo konkretno kada je lift u pitanju. Šta je to najgore što bi moglo da ti se desi u liftu? Pa nemam strah od lifta, tako da ne mogu baš konkretno. Dobro, ali eto, neki ljudi, evo možemo propašće lift, mislim, da navedemo, ok, propašće lift, ostaću bez vazduha, bit ću tu zatvoren, ne znam koliko umreću. Ugušit ću se, krajnje umreću, da, definitivno. Jeste, ili kako ću delovati drugim ljudima posle nekoliko sati ili kako god. Dakle, u svakom slučaju, imam utisak da to ne bi podneo i da bi to bilo strašno. Ali, dakle, ili da bi umrli u liftu. Ali kad pogledamo kako ljudi u stvari najčešće umiru. Dakle, koja je verovatnoća da bih baš umro u liftu? Ma ja sam ti toliki baksus da bi sigurno se to meni desilo. E, to je, imamo tu tehniku dekatastrofiziranja, odnosno šta ako se to desi, šta bih ja mogao u toj situaciji da uradim, dakle, čak i ako bi se zaglavio u liftu. Sad, to je moment gde anksiozne osobe kažu, joj, nemojte, to je meni toliko strašno, ne mogu o tome ni da mislim. Da. E, da. I onda, to je potpuno prirodno i normalno, jer ako se ja toga godinama plašim, to je za mene nešto, nemojte, samo to nemojte mi spominjete. I sad, ne insistiramo na tome ako klijent neće, ali dakle vidimo, da, ali ja bih voleo da se toga ipak nekako oslobodim. Onda kažem, dobro, ajte sa mnom da idemo, da odemo zajedno do kraja. Dakle, okej, ne morate vi nikada uđete u lift. To je činjenica, i do sad niste ulazili, jel tako? Može i drugačije, može. Ali šta je ono najgore što bi moglo da se desi ako biste vi ušli u lift? Kako se održava ta anksioznost? Pa zato što vrlo često mi ni ne odemo do tog najgoreg scenarija. Mi se uopšte ne suočimo s tim. Mi već kad pomislimo, jo, šta ako, odmah, jo, to mi je toliko strašno, neću o tome da razmišljam. Dakle, ne mogu da podnesem. To je isto niska frustracijona tolerancija, ni da mislim o tako nečem neprijatnom, jer se već sad osjećam loše i lakše mi je da o tome ne mislim. Ali onda idemo zajedno. I onda pa eto, moglo bi ovo da se desi, moglo bi ovo dobro. Šta bi ti mogao u toj situaciji da uradiš? Šta radi većina osoba? Da li se neko nekad zaglavio? Šta bi ti uradio? Samo me zanima da li i dalje ne pomišljam na to, da li uopšte smem da uđem u lift ili pričamo o tome da sam spreman negde. Pričamo prvo hipotetički, dakle, prvo da vidimo, dakle, ok, evo vam prosto jednostavna tehnika, dakle, šta je najgore što može da se desi, šta bih ja mogao da uradim, čak i ako se to desi, da pozovem nekog, da lupam, da alarmiram, da čekam, da meditiram, da šta god. I onda da kažemo, dobro, ali idemo do kraja. Mogućnost postoji da se lift zaglavi i da se vi zaglavite zapravo u liftu, ali koja je verovatnoća da se to desi? I sad, vi kažete je vrlo mala, ali vi kažete, kakav sam ja baksuz, ogromna. Ali, dakle, suština jeste u tome da budemo tu realni, kao mogućnost postoji, verovatnoća je mala, ili verovatnoća je tolika ili tolika, sad procenjuje svako od nas za određenu situaciju koja je realna verovatnoća. I tu već shvatamo, aha, okej, nije to toliko, jer u momentu kad krenemo da se plašemo, to je 100% tako. I ne preispitujemo mogućnost, odnosno verovatnoću da se to zaista i desi. Znači, mi u stvari negde biramo da napravimo neku paralelu sa životnim problemima. Da, mi možemo da radimo na nečemu, a možemo ceo život da se penjemo 10 spratova. Tako je, možemo. To je negde naš izbor. Jeste, to je naš izbor, dakle, i to je... Reptil tu da otvori mogućnost da to može drugačije.
Zato što su dve ključne vrednosti koje nisu baš toliko često verbalizovane, a vrlo su značajne, je preživljavanje i zadovoljstvo. Dakle, kako da mi živimo i proživimo ovaj život što srećnije i što kvalitetnije. Mm-hmm. Dakle, to je svrha repta, da ljudi što manje pate. Da sebe i druge što manje osuđuju, obezvređuju, da svoj život prosto učine kvalitetnijim, da oslobode svoje potencijale. Mogu da budem blokirana, ali zašto bih? Da, čini mi se da negde smo time pomenuli i osnov bilo koje psihoterapije. Prvo da mora biti voljni proces. Uh-huh. Da čovjek želi nešto da promeni, da osvesti. Neka minimalna motivacija je potrebna i neki postulat da ne odmažemo. Znači, psihoterapija može i da pomogne. Ne mora da se javi čovek isključivo sa 10 spratova, ali tako, mm-hmm. koji se penje svaki dan. Tako je. Već može i neko ko želi da unapredi svoju vožnju liftom. Tako je. Okay. Ali, dakle, može i neko ko nema, meni se jave klijente pa kaže, znate što, ja nemam sada neki problem koji bih mogao odmah da izdvojim. Mm-hmm. Ali jednostavno želim da unapredim, da budem još bolji, da unapredim svoj život, da ovde budem još funkcionalniji, da ovde budem efikasniji, da prosto živim još kvalitetnije. E, šta ti se u karijeri uh-huh. najviše dešava? To jest, koje uh-huh. greške u razmišljanju uh-huh. najčešće dolaze kod tebe? Uh-huh. Pa, ovo što sam spomenula, dakle, ili etiketiranje, uh-huh. neko je ovakav, da vidimo nekog na, ne znam, proslavi, neko popije nekoliko čašica, mi kažemo kakav alkoholičar, ili neko slaže kakav lažov, ili neko jednom zakasni kako je neodgovoran. To bih voljela u ovom momentu da pojasnim, mislim da je jako važno i to se ujedno i najteže menja u psihoterapijskom procesu, to globalno vrednovanje koje smo spomenuli nekoliko puta. Ono je zapravo naspram uslovnog prihvatanja. Tu zastupam, u stvari, jedan koncept bezuslovnog prihvatanja. Kad kažem globalno vrednovanje, to znači ja jednako, ako sam nešto dobro uradio, ja sam svoje delo. Znači, ja sam onda dobar, ja sam Bog, ja sam savršen. A nešto, ako sam loše uradio, ja sam onda manje vredan. Šta radim u tim situacijama? Dakle, na primjer, ja sam nešto pogrešio, aha, eto, sad sam ja glup. Ili ja sam nešto loše uradio. Tu imamo nekoliko metafora koje vrlo lepo to oslikavaju. Da je to samo jedan postupak. Naprimjer, pukne ti guma na automobilu, nećeš baciti ceo automobil, nego shvatiš, aha, to je samo guma, ne radi boiler, da, ali ostatak upatila je ispravan, korpa s voćem, jedna voćka je samo pokvarena, ostale su okej, mislim, znači nije cela korpa takva. Mm-hmm. Ili kako izgleda dalmatinac, pa i crni i beo, jel? Da. Ne možemo da kažemo ni da je crni, da je beo. E, tako isto i ovde kod globalnog vrednovanja, znači mi crtamo tri kruga. Ja ga najčešće koristim tu tehniku, postoje još neke druge. Pa kažem, da li znate neku osobu koja čini samo dobra dela, odnosno koja ima samo dobre osobine? Znači, osoba zvana savršenstvo, krug pun pluseva, iznad ogroman plus. Pa, ne znam. Moja mama. Neko kaže moja mama, bravo. Neko kaže moja mama. Ja kažem, a da li si sigurna ili siguran da čak i tvoja mama nešto ima što prosto možemo da nazovemo kao loš posao? Da se tvoja mama nekada naljuti? Jel tvoja mama nekad zakasni? Jel tvoja mama skuva nekad neki ručak koji baš i nije uspeo? Jel tvoja mama nekad nešto, šta god? I onda kaže, pa da. Nisam o tome razmišljala, ali da, ili razmišljao da. Mm-hmm. Znači, čak ni tvoja mama. Jer da postoji takva osoba, ne bi imala, ne bi se zvala čovek. Mm-hmm. Jel? Jer bi to značilo jedno savršenstvo. A ljudi su pogrešiva ljudska bića po definiciji. Takvi smo. Da, prosto da. I pogrešivi. Mislim, i nismo ni dobri, ni loši. Mislim, to i jeste negde cilj na korektivnom nekom iskustvu, zar ne? Tako je. Tako da je. Bez grešaka verovatno ne bi bilo ni psihoterapije, ni problema, ni bilo vidiš, čega. Interesantan deo o greškama, nadovezat ću se na njega, ali samo ovo da završim, da imamo tu celinu. Ali super što si to spomenuo. Dakle, onda crtamo drugi krug pa kažemo, evo ovde su svi minusevi. Znate li neku osobu koja ima samo sve negativno? Mm-hmm. Čovek zvani greška. Čak i oni najgori negativci iz raznih primjera, dakle, imaju nešto što su dobro, nešto u čemu su bili dobri.
I onda kažemo, a gde smo mi, kakve smo onda ti i ja? Pa mi smo ovaj jedan krug gde imamo i pluseve i minuseve. Mm-hmm. Imamo neke minuseve koje možemo čak i da pretvaramo u pluseve. Jer, evo, ja sam primećujem anksioznu povodom ovoga ili ovo nešto ne znam, ali radim na tome, edukujem se, bit ću bolji, ovo mogu da korigujem, ovo mogu da popravim i možemo da težemo da svoj krug ispunjavamo vremenom plusevima, ali da i te minuseve prihvatamo kao nešto što je prosto deo našeg korektivnog iskustva, kao nešto što je prosto deo nas, da ne odbacujemo sebe. Jer ne postoji savršeno biće da bi se sad mi osjećali neadekvatnim ako smo pogrešili. Sad se nadovezujemo na ovo tvoje vezano za greške, pa kažem da li veliki naučnici, da li su oni manje vredni ako su pogrešili, pa kako su i došli do pojedinih otkrića ako ne putem pokušaja i pogrešaka. Znači, greška je tu da nas nečemu nauči. Mi prihvatamo sebe kao pogrešiva ljudska bića, kao neko ko nije savršen, ko teži ka tome da bude što bolji, to je sasvim okej, pogotovo ako imamo visok motiv postignuća, ali prihvatamo sebe u datom momentu. E to je ono, ja imam zahtev u sebe da moram dati maksimum u svakoj situaciji. Ja kažem, to je okej, ali nije naš maksimum svakog dana isti. Znači, teži ti da daš svoj maksimum, ali tog dana to je bio tvoj maksimum. Ako nisi zadovoljan, trudi se sledeći put da nešto drugo bude tvoj maksimum, odnosno da budeš bolje. Analiziraj zbog čega je ovo bio tvoj maksimum. Ali nemoj biti do te mere nezadovoljan da odbacuješ celog sebe i da kažeš ovo ništa nije valjalo. Pa nešto je valjalo, apropo tih grešaka, dakle, isto sve ili ništa, dakle, ili generalizujemo, ništa nije dobro što radim. Nikad neću uspeti. To mora da te reći, iđe strašno. Jeste, ali dakle, ako lovimo to u govoru našem, onda vrlo, vrlo lako možemo svakog dana da pravimo jedno istraživanje pa da čujemo kako ljudi govore, sve je grozno, ništa ne valja, uvek je tako, stalno lažeš ili tako dalje. Dakle, prilično često, dakle, zameniti to sve, prilično često je to tako, ali nije uvek. Onda vidite, već kad to nekako nazovete pravim imenom, odnosno kad tako to verbalizujete, i osjećanje je drugačije. Nikad me ne zoveš. U stvari, u pozadini je, volela bih da me zoveš češće. Ali, dakle, to nikad me ne zoveš, to samo druga osoba onda provocira da uđe u konfliktnu situaciju. To su one takozvane ja i ti poruke kod asertivnog ponašanja, ali sad sam se dotakla opet drugog termina koji nije toliko poznat, ali dakle, to je samo pouzdano ponašanje. Imamo tri stila u komunikaciji, ako dozvoliš kratko da objasnim. Dakle, jedan polazi od toga da su moje potrebe bitne, da su moje želje važnije, da tuđe nisu bitne, pošto ovo isto objašnjam svojim klijentima stalno, pa sam se nekako ubacila. To bi bio agresivan mod. Moje potrebe su bitne, a ti si glup što misliš drugačije ili tvoje potrebe uopšte nisu bitne, to je agresivan stil komunikacije. Onda odmah ja kažem, suprotno njemu je pasivan stil komunikacije koji kaže ti si bitan, tvoje želje, potrebe su bitne, ja nisam bitan, malte ne izvini što postojim. Ili još jedno što može da se uključi u pasivno, bitne su moje želje, ali aj prvo ti. Eto. Kad ti sve svoje, onda ću ja, ako onda bude vremena. Onda ću ja, lako je za mene, da, ili da, kako da. God, ili to imamo isto često kod majki, da sebe stavi u taj drugi plan. Pa neka, bitno je da su oni to, ali nije bitno ja ću ili kako god. Međutim, koja je zamka tu? Nije prirodno da se mi tako odričamo svojih želja i potreba, negde smo ih svesni i onda mi ćutimo i onda odjednom samo puknemo, odnosno odemo na ovaj agresivan ton. Znači, neko koji tako trpeljiv ćuti, onda samo odjednom kaže, dosta mi je više, sad će biti ovako. Kako ja kažem, briga me za sve vas. Što opet nije dobro, vidimo da su to opet dve krajnosti u komunikaciji. I onda, ono što je zajedničko jeste nisko samovrednovanje i kod agresivnog i kod ovog pasivnog. Za pasivno se nekako logično nameće, ali kad malo izanaliziramo, onda je logično da stoji i iza ovog agresivnog. Što bih ja imala potrebu da ne insistiram toliko ako sam već sa sobom okej i ako mislim da mogu svoje želje i potrebe da zadovoljim i na drugi način, da ne moram da vičem. A asertivno, odnosno srpski rečeno, zauzimanje za sebe ili jedna samopouzdana komunikacija, kaže ti si bitan, tvoje potrebe su bitne, bitan sam i ja. I moje potrebe su bitne. I ajde da vidimo kako da se ovde dogovorimo, da postignemo neki svoj cilj. Da, mislim da bi mogli potpuno ono, celu temu posvetiti ovaj celo predavanje asertivnoj komunikaciji. Ima i škakljivih delova, ima i delova koje možda ne razumemo na prvu loptu. Kao pa da, ja sam asertivan, ali tu nešto ne funkcioniše.
Pa, očigledno nešto. Da, da, da. Ali vidiš, ovo smo počeli apropo i ovih konflikata i toga, dakle, koje poruke koristimo to, ti uvek radiš to tako, ti si stalno takav. To je ovo, to je, kad kažemo ja poruke, one, to je u okviru asertivnog ponašanja, stavljaju akcenat na to kako se ja osjećam. Ja te ne osuđujem. Ja samo kažem kako ja to doživljavam. Kada ti radiš to i to, ja se osjećam tako i tako. A zvuči mi kao da tu može da se krije opet jedan apsolutistički zahtev. Prekriven asertivnom komunikacijom, da ja apsolutistički ipak nešto moram. Tako da pretpostavljam da... Sve teme možemo da interpretiramo u kontekstu repta. I to je ta bukvalno čarolija repta, zašto ga ja u stvari volim, što svaki problem, svaku temu možemo, to je i Albert Ellis radio, on je uzeo brojne tehnike iz različitih psihoterapijskih pravaca, ali je razlika u tome samo što su one podržane, uklopljene u teoriju metode repta. Rutina. Negde sam malo pre hteo da postavim pitanje. Rekla si imaš pisanje, dnevnik. Moja ideja je da čuo sam, saznao sam da postoje neke rutine na koje rept terapeut obraća pažnju. Šta bi to bilo? Da li je tebi bitno kako ja funkcionišem kao tvoj klijent generalno u svakodnevnom životu ili samo kad dođem na seancu malo ću nešto da promenim? Mislim, ne malo. Promenit ću nešto u zajedničkom radu sa tobom, ali ne moram to možda baš da primenim svaki dan. Dobro. Čini mi se... To naginje ka moranju, ka moratiranju klijenta. Aha, ja ako idem, onda ja moram. Ne moraš ti ništa. Dakle, suština jeste o tome, evo imamo sada razliku između ovog iracionalnog mora i kondicionalnog mora. Znači, ako želim da proizvedem promenu u svom ponašanju, ja moram uporno ovome da se suprotstavljam. Ali ne moram to da radim. Ako to ne radim, u najgorem slučaju živeću isto kao što sam živeo i do sada. Ili ako želim da položim ispit, ja moram da učim. Dozvoli mi da preformulišem pitanje, bilo je užasno. Znači, da li postoji nešto što preporučuješ klijentima da uvedu u rutinu? Puno jednostavnije nego prošlo. Da. Sve zavisi od, isto vidiš, imamo čitav spektar tehnika koje koristim u radu sa klijentima, ali sve zavisi od klijenta, zavisi od terapeuta. Nisu sve... tehnike podjednako efikasne sa svim klijentima. Niti su sve za svakoga, niti svaki terapeut primenjuje određene tehnike, niti su uspešne kod svakog terapeuta. Dakle, poenta jeste u jednom individualnom pristupu i, dakle, kao što sam rekla, kada ti dođeš na terapiju, ti kažeš, aha, imam svoj problem koji hoću da rešim. Ili ima još nešto, šta nam je cilj? Ako je tvoj problem da se organizuješ, ako ti nešto krade vreme, preporuka je da vodimo dnevnik aktivnosti. Self-monitoring, da vidimo kako ti upravljaš svojim vremenom i gde ti odlazi to neko vreme. Ili ako neko ima poremećaj u ishrani, da vidimo dnevnik, kada ja jedem, zašto jedem, koje su to emocije, šta se desilo. Ja sam jako davno pisao dnevnik, ali ne sjećam se da je tako izgledao. Mislim da pričamo o različitim terminima. Možda pišeš kako si proveo svoj dan. U principu, ja recimo savjetujem klijentima da budu prisutni tu gde jesu. Odnosno, to je mindfulness tehnika, mindfulness meditacija. Poznata nekima, nekima ne, ali dakle, to je ono... Dotičit ćemo se mindfulness, to je meditacija. Svesno, da, ali dakle, to je isto, ili ovo što ti kažeš, pisanje dnevnika u smislu, kad neko kaže, toliko mi je sve zbrkano, ne mogu sebe da razumem, ja kažem, ok, kao, vodim dnevnik, vodite dnevnik da biste postali sebi jasniji. Mi imamo ABC formular gde onda pišu oni neko vreme, desilo se to, povodom toga bio sam takav gde lovimo koja je to iracionalna misao. Dakle, ili oni kažu, eto, počeo sam da pričam sam sa sobom, ja kažem, ok, pričajte ako vam to prija, da dođete do tog nečeg, da se sami izreptujete, da sami ispišete te svoje ABC epizode, pišite. Dakle, to je rutina. Dakle, rutina je da počnemo da razmišljamo u tim terminima, aha, šta je A, šta je C, šta je B. Neko će prvo da identifikuje odmah B, a neko će prvo da kaže, aha, prvo osjećam se ovako, ali ne znam, ne mogu uopšte da... Mislim da nisam ni o čemu razmišljala, samo sam se osjetila tako. Ali će već onog momenta kad krene da obraća pažnje na to kako razmišlja,
da postane svesna i da postane svestan, kako god, u kom god rodu da pričamo, da postane svestan načina razmišljanja i da shvati, aha, pa ja sam stvarno sebe uvela u tu emociju, u ovim načinom razmišljanja. Aha, ali ja imam moć da to promenim. Aha, ja mogu umjesto toga što insistiram da sad ne smem da pada kiša, da kažem, ok, pada kiša, pa šta sad, obuci se, uzmi kišobran, gumene čizme i izađi napolje. Ne daj da te to omete u cilju, ne daj da ti to pokvari raspoloženje, nemoj da se svađaš sa realnošću. Ja sam impresioniran ovim da se sam izreptuje. Pa krajnji cilj psihoterapije jeste da klijent postane sam sebi terapeut. Dakle, da nauči sve te tehnike i da onda kaže, aha, okej. I dakle, prvo to ide na papiru, posle već ide na nivou automatizma. Jer bi dnevnik bio jedan od zadataka? Pomenula si zadatke, rekao sam tome ćemo posle, sad je posle. Da, okej, pričamo sve vreme, sve vreme mi to provlačimo. Zašto te pitam tačno za dnevnik i zašto te pitam za rutinu? Pretpostavljam da često potenciramo na tome da mentalna higijena, mentalno zdravlje treba održavati. Retko kada da imamo savete kako da održimo. Mislim, da bi održali nešto, moramo za početak da imamo dobru bazu. E, zbog toga sam te pitao šta je sa rutinom. Da li nešto ti uvodiš, da li, ako je u sklopu dnevnik, da li on u sklopu održavanja mentalne higijene, na primjer? I da li moram da imam neki preduslov da bi mogao da pišem dnevnik? Ne moraš da imaš preduslov, da bi to, dakle, može da bude i tvoja ideja ili tvoj vid jasnijeg razmišljanja kad beležiš misli na papiru. Naprimer, kad mi dođu anksiozni klijenti, onda oni kažu, ja nisam spavala, je spavao celu noć. Krenulo je, preplavilo me, imala sam utisak da mi se drma cela soba, nisam znala gde se nalazim. I onda analiziramo povodom čega je osoba sve anksiozna. Tad je korisno da se napiše. Ili kad imaš te besene noći ili kad te to uhvati, ja kažem, ok, uzmi papir i olovku. Čekaj, polako, ajmo jedno po jedno. Imam ovo, imam toliko stvari, ne znam više gde udaram, ne znam više, ne mogu da se snađem, imam toliko stvari u kojima razmišljam, ne znam šta ću sa sobom. Ja kažem, ok, ajmo polako da vidimo koje su to stvari, koliko ih ima, da popišemo, povodom čega si sve zabrinut, ovo, vidiš, zbog ovog ne spavam, ovo mi je ključno. Aha, šta ako ja napišem njemu mail i onda mi ono odgovori, onda ono, napiši. To. Napiši ovo, napiši. Na kraju vidiš, aha, ima 10 stvari u povodom kojih sam ja anksiozna, oko kojih ja brinem. Ali mogu neko od tih 10 stvari da rešim u 2 ujutro? Pa ne mogu. Dakle, za mene je bolje u tom momentu da probam da spavam, da se odmorim, a onda kažem, a ujutru ću odmah da uradim ovo, ovo i ovo, dakle, neke stvari sa tog spiska ću ja moći već u toku jutarnje rutine dok ispijam kafu, da vidim, aha, ovo bih mogla da uradim danas, a ovo me tišti, na ovome ću morati da radim neko vreme, a ovo bih mogla isto da rešim. Dakle, to nam daje veće osjećaje kontrole kad prvo vidimo koliko je tih stavki. To je isto kao student uči, a ni ne zna koliko treba da uči ili koliko stvari ne zna. Da kažem, čekaj, koliko ima predmet stranica, okej. Kako učiš, koliko poglavlja, koliko pitanja, ajde napravimo neki plan, dobro, da vidimo. I onda ti to da neki osjećaj kontrole, aha, jedno po jedno. Idemo tu salama tehniku. Podelimo celinu na više sitnih delova, pa polako, jedno po jedno. Jer anksiozni smo kada mi želimo nešto da kontrolišemo, a to nešto što želimo da kontrolišemo je često van naše kontrole. Ili su to uslovi života, ili su to drugi ljudi, njihov način razmišljanja, okolnosti. I sad ja zahtevam, jer je meni mnogo stalo da to bude ne znam kako, a svesna sam da ja nemam kontrolu nad tim. I bivam anksiozna. Da. To je prosto jedno prihvatanje, tako je kako je. Stanje stvari, da, okej. Da ja više verujem u sebe da ću se ja ipak nekako snaći. Ej, bit će kako bude, ja ću dati svoj maksimum, pa valjda ću uspeti, vidjet ću. Ne mogu napred to da znam. Neće mi biti prijatno, mnogo je lakše kad je predvidivo, mnogo je lakše kad ima neka struktura, mnogo je lakše kad osoba tačno zna. Naprimjer, mogla bi budem anksiozna, jer ja sad ne znam sva pitanja koja ćeš ti meni da postaviš. Ja kažem, da, ali ja moram. I onda kažem, da, ali Uroša, nisi promenio si red pitanja, pitao si me prvo peto, pa se i onda drugo. Ja sam sad već anksiozna, jer to ne ide kako si mi ti rekao pitanje koje, ili kao, nemam predstavu. Da, ne pratimo neku strukturu. A hoću da imam i insistiram na tome, zašto, jer je meni tako lakše. Ja sam tada sigurnija.
Ako ja kažem, dobro, ok, ja znam koliko znam, on neka pita svoje, ja nisam odgovorna za tvoje emocije, za tvoje ponašanje, ja sam odgovorna za svoje. Dakle, ja ne mogu da znam šta ćeš ti da pitaš, ali dakle, mogu da kažem, ok, ja ću dati najbolji odgovor koji u tom momentu budem znala. Ali ako ja insistiram da ja moram to da kontrolišem, da ja moram u svakom momentu da znam šta ćeš da me pitaš ili da moram da dam savršen odgovor, to je put u anksioznost, jer ja ne mogu to sve da iskontrolišem. A imam zahtev da moram. Da, neverovatno mi je da je van naše kontrole, da uopšte... Ali tu prepoznajemo, vidiš, to više puta to čujemo kao pomozi mi da razaznam na što mogu da utičem, na što ne mogu da utičem i da prihvatim, odnosno da razlikujem ovo dvoje. Dakle, ono na što mogu da utičem, to isto ima primjenu u reptu, kad se opet u kontekstu repta interpretira. Dakle, ja prepoznajem stvari na koje mogu da utičem, nad kojima imam kontrolu. I ja tu i utičem i sprovodim to najbolje što znam. Takođe, prihvatam da postoje neke stvari na koje zaista ne mogu da utičem. Počeo od vremenskih prilika ili do toga šta je u tuđim glavama i do njihovog prava da misle svojim glavama i da to može da mi se svidi i da mi se ne svidi, ali da je to tako. Jer ja tako isto funkcionišem. Ja isto ne može niko ni mojom glavom da upravlja. Ja isto imam pravo na svoje mišljenje. Ima nešto interesantno što sam saznao o reptu, pa ti me ispravi, možda sam potpuno pogrešno saznao. Ajde. To je da se terapija ne završava samo na seansi, već da se tu kontinuirano radi možda i kući, možda nekim domaćim zadacima. Ok, taj dnevnik jeste u nekoj svrsi, koliko ja vidim, neko održano introspektivno sredstvo. Znači, ukoliko dovoljno često pišemo nečemu, kad prelistam, vidjet ću da ako svaki dan napišem da me Marko nervira na poslu i to iz dana u dan, iz dana u dan, nakon 30 stranica, kad ih prelistam, vidjet ću da nije u Marku problem, nego da ja dolazim apsolutno iznerviran i da se loše obhodim prema njemu. Ok, znači, pretpostavljam da je onda više u bližoj taj tvoj dnevnik u čemu pričaš, više u bliži toj introspektivnoj svrsi, nego dragi dnevniče, danas sam upoznao. Da, okej. To što ti spominješ, to kao dnevnik, dakle, to možemo tako da izanaliziramo kao ja to tako pišem, ali dakle, to je ABC formular. Dakle, to je to, kao ja primećujem, aha, desila se ova situacija, desilo se ovo, desilo se ovo, aha, u svim ovim situacijama ja vrlo slično razmišljam. Ili, gledaj, ja sam u svakoj situaciji, ja sam besan. Koji je to način razmišljanja koji mene uvodi u bes? Nije smeo, nije trebao, morao je, kako je mogao i tako dalje. Aha, i ja sad kapiram na čemu treba da radim. I shvatam kako je za mene bolje da razmišljam. Ok, voleo bih da to nije uradio, ali činjenica da jeste. Znači, smeo je, ali je to ipak uradio. Šta ću ja sad da uradim povodom toga što je on to uradio? Znači, to nije puko prihvatanje i mirenje sa situacijom. Dakle, biti potpuno pasivan u toj situaciji, a to stoički podnositi nepravdu. Da, zvučalo bi baš onako nekako poražavajuće. Da, ali dakle, nije suština u tome. Dakle, nije poenta u tome, aha, prihvatite realnost i podnosite je stoički. Ne, naprotiv, dakle, tome služe ove negativne, ali zdrave emocije. Budi konstruktivan, znači, nezadovoljstvo je zdrava emocija, jer ona mene onda pokreće da ja nešto, to se meni ne sviđa mi se takav tretman, ali ja kad sam besna, ja često koristim metaforu, kažem, komuva utegli ste. Udarate na sve strane, ali ne možete da izađete. Dakle, u afektu sam, sužena mi je svest, mogu da napravim još veći konflikt, mislim da sam samo ja u pravu ili šta god. Kad sam nezadovoljna, ja sagledavam gledište i druge strane, razmišljam zašto je to uradila, prihvatam činjenicu da je to uradila, iako se meni ne sviđa, i gledam kako to da promenim, odnosno, aha, znači ja sad treba sa njom da pričam i da joj predočim. Kad sam besna, jel nema šta sa njom da pričam? Ili ako pričam, bit će onaj agresivan ton koji smo spomenuli. Da, da. Ali dakle, ako ja kažem, aha, u redu, ali meni se to ne sviđa, osoba se tako ponaša, to nije korektno, smatram da nije u redu, ali dakle, onda ja to mogu da joj kažem jednim vrlo finim tonom. To je ovo samopouzdana, asertivna, tako je. Asertivno da kažem da, u redu, i tu imamo isto čitav spektar načina kako da izrazimo kritiku. Dakle, to je ono kako primiti kritiku, kako je formulisati i uputiti nekom drugom. Većina osoba to ne zna, pa ih i ne koristi. Je, kao ja, ili se posvađam ili oćutim. Ja kažem, da, ali možete na vrlo lep način, imamo takozvani asertivni sendvič, da pohvalimo,
ti si super osoba, sve je ok, dobar si saradnik, ali slušaj, ovaj konkretan postupak, to nije bilo u redu. Ali inače, ovo ostalo, sve je ok, samo ako možeš tom nešto malo. I sad vi na taj način, kad nekome skrenete pažnju, onda i ta osoba se ne osjeća prozvanom, ne osjeća se da ste nalepili etiketu, ti si loš, niste pozvali u konflikt samim tim što ste optužili i rekli kako možeš, na što to liči, kakva si ti osoba, nego ste prosto skrenuli pažnju, osjećam se tako, mislim da to nije u redu, hajde da vidimo kako to da rešimo. Vratio bi te nasrtim i sandvič. Zvuči potpuno apsurdno, ali je... Pohvala, kritika, pohvala. Da. Tako je. I to je to. A isto tako, nekada ne znamo da primimo kritiku, jer mislimo da mi se osjećamo obezvređenim. Kao da neko namjerno nas unižava ako nam skrene pažnja na nešto. A pritom isto treba samo da se prispitamo, čekaj, je li kritika konstruktivna ili nije? Ili maliciozna? Ili je li osnovana ili nije? Ako je konstruktivna, ako je osnovana, onda prihvatamo svoju pogrešivost pa kažemo, aha, super što si to primetio, hvala ti, nije mi prijatno što sam to čula, vola bih da sam to već znala i pre, tako neko uglavnom odreaguje, ali odlično, hvala ti, gledat ću da to popravim. A ako nije osnovana, onda od njoj ni ne razmišljam. Onda samo kažem u redu, hvala vam, ali nastavljam po svome, opet nisam tu emotivno uključena. Da, i u suštini ne pecam treba... se oko svoje vrednosti, ne mislim da manje vredim, ne mislim da sam povređen. Treba negde, to je stvar asertivnosti, da jeste. Napravimo razliku kada je kritika na ličnost i na ponašanje. Tako je. Tako je. Jer na ličnosti to je nešto što ne možemo da promenimo. Ne znam da li da dam primer za ajde. To. Pa ne bih voleo da te uvredim. Ali negde onako, na ličnost najlakše nekom reći ti si kreten. I ti kao kreten ne možeš ništa s tim da uradiš. Jadan, kreten si, šta sad, osjećaš se loše, ultimativno, znači to se ne menja. Ali... mogu da kažem na ponašanje, ne znam šta bi moglo da mi smeta, nisi kasnila, ali evo da si danas kasnila, da kažem, izuzetno mi smeta što kasniš. Strašno me frustrira to ponašanje. I dalje ispadaš kao kreten, ali nisi kreten. Mislim, to je nešto što možeš da promeniš. Mogu da ne kasnim. Mogu da promenim neko ponašanje ukoliko... Pa da, pa zato se, jeste, zato se stavlja akcenat na ponašanje. Ili ovde u reptu osuđujemo greha, ali ne i grešnika. Dakle, kod tog globalnog vrednovanja mi te stvari, dakle, imenujemo, odnosno koristimo imenice i prideve. Lažeš, ti si lažljivac. Žena priča neke neistine ili neke negativne stvari drugima, aha, ona je alapača. Ili šta god. Dakle, skloni smo tome. Ali, dakle, to se menja tako što se umesto prideva imenica koristi glagol. Kad je neko uradio i šta konkretno je uradio? Dakle, apropo kašnjenja, ako neko kasni, mi ne kažemo kako možda budeš tako neodgovorna osoba, ti si takav. Ne, okej, slušaj, danas si kasnila, ajde u buduće da ne kasniš, meni to smeta, ili ajde da nađemo neki modus. To je ono, dakle, tvoja odgovornost je da ti kažeš šta tebi smeta. A onda neko kaže, a ne vredi, to više puta sam probala, ja joj kažem da ne kasni, ali ona i dalje kasni. Onda ti si odgovorna za svoje ponašanje i emocije. Onda ti pronalaziš neku ugovornu opciju pa kažeš, ok, ako sledeći put budeš kasnila duže od 15 minuta, ja odoh. Ili da se dogovorite, ok, ja ću biti, ne znam, u nekom tržnom centru ili ja ću ući u kafić, naručit ću piće, pa ti kad dođeš došla si. Ili pusti poruku ako ćeš da kasniš, pa da ja onda znam šta ću sa tim. Dakle, imamo opet čitav spektar pristupa, odnosno praktičnog pristupa rješenju da rešimo problem, ali prvo moramo da budemo emotivno stabilni. Tome služi rep. Dakle, prvo da ja imam zdravu emociju, ako sam ja u zdravoj emociji, ako ja kapiram da ona sme da kasne, jer ona kasni, iako ja kažem, ali ona ne sme da kasne, to nije lepo, ja nikad ne kasnim. Čekaj, ti nikad ne kasniš, ali to ne znači da celo čovečanstvo nikad ne kasne. Konkretno, u ovom slučaju ne znači da tvoja prijateljica ne kasni ako ona više puta kasni. Dakle, ona je iskustveno potvrdila više teoriju da kasni, prilično često, nego da ne kasni. Sad ti, apropo toga što kažeš, neko se ponaša ovako ili onako, ti znači od nekog ko inače kasni, sad očekuješ da se odjednom prosvetlio, prepodobio i da odjednom ne kasni. I onda si još ljuta što je ponovo zakasnila. A dakle... To je moje onda pogrešno uverenje. Tako je, dakle, volila bih da i ovog puta ne kasni, ali to je Ana, ona inače kasni prilično često, ali šta ću ja da uradim, ok, bit ću nezadovoljna, ali šta ja mogu da uradim povodom toga, dakle, tad sam ja nezadovoljna, ali tad već znam šta mogu sve da uradim, a ovako sam obesnim i uporno zahtevam da, ali kako može, ili zaključujem da ona mene ne poštuje kad se tako ponaša i započinjemo obiđenje svađom. Hoćeš da napraviš
pauzu, makar za vodu. Ne, okej si, okej, dobro. Onda bi nastavio sa još milion pitanja, a to je za početak zadaci. Pomenuli smo da postoje neki zadaci koje reptoterapeuti daju. To, na primer, nisam susretao u drugim modalitetima toliko često. Jel možeš da mi kažeš šta bi mogao sve da bude zadatak pored dnevnika? Dnevnik je nešto što, okej, mogu da napišem pred tobom, ali sigurno neću sedeti kod tebe u kancelariji celo popodne i pisati dnevnik. Znači, to je nešto što ostaje meni kao moj zadatak domaći. Brojni su zadaci, to je to, oni između seansi, dakle, učvršćuju ovo racionalno uverenje do kog mi dođemo na samoj seansi i, dakle, to je i pokazatelj motivacije ako klijent radi te svoje domaće zadatke, dakle, da je stvarno motivisan da neke stvari promeni. Dakle, ti sad možeš da ispisuješ svoje racionalno uverenje, prvo su ti kognitivni zadaci, pa onda možeš da ih uvežbavaš, pa onda možeš da ispišeš svoje katastrofične misli na jedan papirić veličine vizit karti, da nosiš svoje misli sa sobom i da se suprotstaviš svom uverenju da uprkos njima one su tu, pa tu, ili su u tvojoj glavi, ti ipak možeš da funkcionišeš, jer imaš utisak kao ovo kad me napadne, ja ne funkcionišem nikako, mene to remeti. I onda ovo imaš kao zadatak da ih nosiš i da shvatiš, aha, one su sa mnom, sve te zastrašujuće misle, ali upreko s njima vidiš da ja ipak mogu da funkcionišem. Pa imamo vežbe protiv stida. Dakle, to je ono kao, joo, kakav blam, bio bi strašan blam kad bih nešto uradio. I to su ti zadaci koji su izazovni, ali nisu preplavljujući i vrlo umeju da budu zabavni. Naprimjer, osoba da ode u prodavnicu cipela i da proba cipela, a da je probušena čarapa, naprimjer, da viri prst. Ili da hoće da kupi cipele tri broje veće i da kaže još prodavačice, jel da mi super stoje. Ili da pozdravlja nepoznatu osobu na ulici. Ili da u sred mraka viče dobar dan. Nekim ljudima je to mnogo zahtevno, neke anksiozne osobe, dakle... Pa slučajamo se sa neprijatnošću, mislim, jeste, direktno. Jeste, dakle, nekom je prosto neprijatno, to je ovo što ti kažeš, penjanje na sprat, 11 sprata, samo da ne bi ušao u lift, tako isto će neko da luta satima, jer mu je neprijatno da pita drugu osobu, izvinite, a gde je ulica, ta i ta. Da, jer, Bože moj, kako mogu ja to da ne znam, pa to puno toga govori o meni, ako ja tako nešto ne znam, to bi trebalo da znam. Mi, pored tog osjećaja nelagode koji ćemo negde rešavati tim zadatkom, čini mi se da mi pojačavamo i rezilijentnost, pojačavamo našu otpornost na frustraciju. Bravo, i samo prihvatanje, to je to, prihvatanje sebe. Znači, prvo, ja kad se izložim toj situaciji, ma koliko je ona neprijatna, ja vidim da ja nju podnosim, iako sam pre toga mislila, ne, ja to ne bih podnela, to je takav blamban, ja to ne bih preživjela, u životu ne bih preživjela. Ali kad se izložimo u toj situaciji, dakle, vidimo. Dakle, recimo, neka osoba, imamo primjer, plaši se da će joj se tresti ruke dok potpisuje ček. I kako to neko drugi vidi, kao pa to je užas. Šta će ta osoba da misle o meni? A onda imamo to, apropo ovih terorista, što sam ti rekla sad. Aha, imaš dvoje dece, dobro, i sad oni prete da će ih ubiti. Da li bi potpisala taj ček pred 50-oro ljudi, a da od tih 50-oro njih troje vide da ti se tresu ruke? Žena kaže, naravno da bi ih bez problema. Pa koja je razlika? Da, malo i banalizujemo, da. Razumem šta hoćete da kažete. Dakle, sve je u mojoj glavi. U principu, dakle, ja bih to podnela, bilo bi mi teško i neprijatno. Ali to je ta razlika. Znaš, mi kad kažemo, to bi bilo loše, to bi bilo užasno. Mi često koristimo, bilo bi užasno, bilo bi strašno, kad krenemo da katastrofiziramo. A onda ja kažem, dobro, ali čekajte, u srpskom jeziku postoji loše, lošije, najlošije. To užasno, strašno, to bi bilo na skali od 1 do 100, od 0 do 100 bilo bi iznad skale. Ne može. Morate da smestite na skalu od 0 do 100. Gde je to? Koliko je to loše? Pa to je 100% loše. A onda idemo, to je skala razužasavanja. Onda kažemo, dobro, da li bi od toga bilo lošije da se neko vaš bližnji razboli? I onda krećemo samo da dodajemo na tu listu neke situacije koje takođe mogu da se dese, mi o njima ne razmišljamo, ali objektivno sve to može da se desi. Ja sad mogu da imam strah da se ne razbolim, ali postoji objektivna mogućnost da umrem i da me udare kola i da se razbolim u neke neizlečive bolesti. I onda osoba samo kreće da spušta to svoje. Kao prvo je to 100, ne, da padnem na ispit, to je 100%. Ili lift, to je. Najgore što može da se desi. Ali onda, dakle, kad kažemo da, ali u odnosu na to koliko bi ti bilo ovo loše, da se razboliš od neke neizlečive bolesti. Pa to bi bilo 100, ovo bi bilo onda 80. Dobro, a da se tvoje neko bližnje, ili da se muči, ili da godinama se leči, ili, o, jo, pa sad stvarno ne znam. Pa dobro, ajde, onda to bi bilo toliko, to bi bilo toliko, ovo bi bilo onda i onda spuste negde na neki realan nivo. I onda kažemo, dobro, znači to bi bilo stvarno loše i neprijatno, ali daleko od toga da je
užasno i strašno. Ili šta je dokaz da ti nešto podnosiš iako ti je neprijatno? Kad kažeš ne bi to podneo. Ne, uvijek razmišljam da je to 100%. Kao ne bi to podneo. Da, pa da, ali dokaz da ti to podnosiš i što si uvek tu, što si dalje tu, što da. Pričaš sa mnom. Znači, pa dobro, podnosim, nije baš da ne podnosim, ali mi je teško i neprijatno. Pa reci tako onda. Dakle, podneo bih ja, bi mi bilo jako neprijatno. To je skroz drugačije nego kad ja u svojoj glavi kažem ja to ne bih podneo. Pa imamo dokaze, imamo činjenice da ti to podnosiš. I da si podneo ranije i da bi sad podneo ili da bi, ako bi neke okolnosti bile drugačije, da bi se ipak tome izložio, da bi sad neko natera, pa dobro, podneo bi, ali ja ipak to radije ne bih. Da, ali dakle, bilo bi mi neprijatno, ali je činjenica da bih ja to podneo. I to je skroz drugačije kada tako formulišem onda uverenje da bi to bilo loše, umjesto loše, ali nije užasno i nije nepodnošljivo, mogao bi, podneo bi, bilo bi mi jako neprijatno. Dakle, ti slobodno to možda nazoveš pravim imenom. Jako bi bilo neprijatno, stvarno. Niko ne žudi da se nađe u takvoj neprijatnoj situaciji ili da se suoči sa nekim svojim strahom. Baš kod tog vežbanja fokusa, prisutnosti, smirenja, postoji nešto se zove meditacija. Kako ti gledaš, to jest kako rep ti gleda, odgovoriš šta ti je onako približnije. Da. Kako ti, i kako ja i kako rep, i u sklopu repta i inače koristimo mindfulness tehnike. Dakle, ali meditacija je vrlo korisna, to je također isto vid mentalne higijene. Dakle, neki ljudi imaju predrasude pa to povezuju sa sektom ili kako god. Dakle, to kažem, to su sve predrasude i ako neko ima i pretpostavke ikakve, ja kažem, samo proveravajte, budite naučnici, proveravajte, vidite. Ako vam se to ne svidi, odbacite, ali probajte. Ne morate ni da probate, ali bar se informišete pre nego što donesete svoj zaključak. Ne, prvo imamo slobodnu volju. Apsolutno, apsolutno. Isto tako imamo i kritičko mišljenje. Ajde da preispitam, da vidim, probala sam ili... Ne, to je neka glupost. Ok, dakle, mogu da odbacim bez razmatranja, mogu da razmotrim, da vidim da li je, mogu da probam, da kažem sviđa mi se, ne sviđa mi se. Sve je legitimno. Ja bih ti samo zaustavio za sekundu da kažem da to jeste zapravo svrha ovoga što radimo. Znači, možda će neko da sedi kući i kaže meni je ovo potpuno bez veze. I to je sasvim okej. Zato postoje, znači, čini mi se da postoji preko 400 modaliteta, sad postoji nešto manji broj priznatih, nešto još manji broj kod nas prisutnih u Srbiji, ali stvar je u tome da ljudi imaju izbor. Apsolutno. I ono što mi u stvari danas pričamo o tome jesu ogromni benefiti koje ja uviđam. Zašto bi neko izabrao to? Neko može da kaže ne želim. Ono što mu ti preporučiš jeste da proveri. Tako je. Proveri, vidi. Tako je. A u krajnjem slučaju ne moraš. Pazi, nekome će i ta zdrava... Neko će se penjati stepenicama do kraja života. Jeste, ali pazi, nekome će i ta zdrava negativna emocija biti frustrirajuća. To je kod osobe. Znači imamo osobe, imamo visok prag tolerancije na frustraciju, imamo nizak prag i imamo osobe koje nemaju prag tolerancije na frustraciju. Dakle, to je ono nulti prag, to je ono kao ne, ali ja ne želim da se osjećam ni neprijatno. Ali dakle, i to je okej. Dakle, kaži, samo reci, pazi, ovako izgleda i seansa. Dakle, jedna interakcija, aktivno-direktivno, aktivni smo i ti i ja. Znači, ako sam ja terapeuta, ti si klijent, dakle, nisi u podređenom položaju. Nisam ja jedina koja priča. Ja i te kako te kroz pitanja, dakle, ne rešavam ti ja problem. Naprotiv. Ja se oslanjam, dakle, na tvoje snage ličnosti. Mi tamo imamo u nekom intervju koji damo klijentima, pa kažemo, ok, i oni to popune i onda mi kažemo, aha, snage klijenta su te, šta voliš kod sebe, koje su ti snage, koje su ti slabosti. U radu s klijentima oslanjam se na ono što je dobro kod njih. Ne bih li to koristila kao polugu za dalje rad. I dakle, sagledavamo upravo to i sve vreme ovako pričamo. I dakle, to, ok, imamo to, saslušamo jedan drugog, ali dakle, dinamičan je proces. Tako da izvoliš šta si hteo da pitaš. Mindfulness. Dobro, mindfulness. Dakle, puna svest. Dakle, biti sada i ovde. Kako to zvuči, kakva je to meditacija? Pa to je ovo. Fokusiramo se sada ti i ja. Evo ti jedna mindfulness tehnika. Dakle, u ovoj situaciji, dakle, mi sad možemo da svi da zažmurimo, da se naslonimo, dobijemo instrukciju, naslonite se na stolicu, sedite udobno i sad možemo udahnite, postanite svesni gde vazduh ulazi u vaše nozdrave, kako prolazi kroz vas, kako se vaša pluća ispunjavaju vazduhom, kako vam se spušta vazduh u stomak, praktikujemo dijafragmalno disanje,
kako izdišemo, kako se taj vazduh vraća gore i postavite svesni gde vazduh napušta vaše telo, odnosno tačke u nosu gde vazduh izlazi iz vas. I sad možemo dalje da, to je dakle, možemo takvu instrukciju da imamo na početku i dalje sad možemo da se fokusiramo gde tvoja noga dodiruje cipelu, gde osješ težište, kako pritiska ovaj pod. Mm-hmm. Idemo dalje da se penjemo pa da vidimo aha, gde su listovi, gde dotičemo ovu stolicu, gde ja osjećam sad težište, mm-hmm. desna, leva strana, gde su mi ruke, kakva je ovo fotelja, kakva je tekstura, kako pričam, da postanemo, ili opet isto kroz disanje, dakle sve to krenemo pa kažemo aha, i sad žmurimo da vidimo, da prepoznamo koji su sve zvuci u ovoj prostoriji, šta sve čujete, pa da se fokusiramo 5 minuta samo na zvukove. Pa da čujemo ovaj neki zvuk ventilatora, jel? Nešto. Pa onda vidiš dok pričamo povremeno neki eho. Mm-hmm. I onda isto tako, dakle, do momenta dok ne postanemo svesni svog disanja. E sad, to je, dakle, tu smo sad, ti i ja ovde. I to je super, recimo, i za tretman anksioznosti. Dakle, jer ona je uglavnom mahom vezana za budućnost. Šta će biti negde u budućnosti? Čekaj, ali to se ne dešava. Ovo se sad dešava, ti i ja pričamo. Dakle, to ti je kod javnog nastupa. Dakle, tu su kamere, tu su ljudi. Neko će gledati ovaj naš snimak. Ali ja o tome ne razmišljam sad. Ja sam tu sad i ovde, ja sad pričam samo s tobom. Nisam opterećena svim ovim ostalim stvarima. To ne postoji. Sad kad sam rekla da to ne postoji, nastavit ću o mindfulness tehnici, ali ovo je isto jako važno, tretman prošlosti. U reptu, odnosno značaj prošlosti. Apropo ovog sa čim smo krenuli, pričajte mi o svom detinjstvu, prošlost je jako važna. U reptu prošlost kao takva više ne postoji. Ona postoji samo u našim glavama i mi je obnavljamo tim nekim samoporažavajućim uverenjima. Inače, to što je bilo nekad, kakva sam ja bila nekad, mene nužno ne određuje u budućnosti. Ja sve to mogu da promenim. Ja mogu da kažem kao mala, kao mali, bio sam takav. Pa, uglavnom, ja sam takav. Znate, ja sam takav. Da, u redu, vi ste takvi, ali činjenica jeste da možete da i drugačije. Da li ja ceo život tako? Da, ali i dalje možete drugačije. Pa da, ali znate, ranije su me uvek, da, ali dalje možete drugačije. Da, ali to je bilo tako, da, ali tad ste bili mali i tad niste mogli da se suprotstavite svojim roditeljima i tad ste naučili da ćutite, da zatomite svoje potrebe i želje, ali sad ste odrastao muškarac i imate puno pravo da kažete sve što mislite. Pa mislim. Mislim da ovo uzemljenje jeste mene nateralo da, to jest mindfulness, da sažmem svoje iskustvo dosadašnje, da, mislim, prošlost proživeo sam, postoji kao pojam, postoji kao desilo se, da. Tako je. Ali u ovom trenutku mindfulness bi bio u nekom, ukoliko sam ja tebe razumeo i šta sam ja doživeo trenutno, jeste sada u ovom trenutku jesam zbir svojih prethodnih iskustva, ali mogu mnogo više od toga. Mogu da imam slobodan izbor da mislim, radim i osjećam kako nadalje želim. Kako u tom trenutku bez nekih lanaca koje vučem za sobom, čitavi neki koferi prošlosti, mislim da ne sam li na dobrom tragu. Jeste, odlično. Okay. Dakle, to je ono što ja često ponavljam svojim klijentima kad su opterećeni osjećanjem krivice ili kažu nisam to smeo ili tako je bilo ranije ili kako sam to mogao. Ja kažem, ali nije fair da sebi sad sa ovom svešću, pazite, vi se svakog dana razvijate, svakog dana nešto novo učite, vi prosto niste ista osoba, sve i naše ćelije se obnavljaju svakodnevno ili kako god. Dakle, kad pogledate, mi smo sada iz ove prostorije nećemo izaći isti kakvi smo ušli. Bogatiji smo za jedno drugo iskustvo. Da. I onda kažemo, nije fair da ja sad sebi sudim sa ovom svešću i sa ovim što ja sada znam onom tamo Urošu od nekad, koji tada u tom momentu nije to znao. To ti je ono isto kad osoba donosi odluke, pa moram biti kuknjava za garancijom. Odlažem da donesem odluku jer moram biti 100% siguran da je ova odluka ispravna. Ja to mogu da znam tek u onog momenta kad vreme će pokazati da će odluka biti ispravna ili ne. I sad ja tad mogu sebe da prekorevam, znao sam, tačno sam znao, trebalo je to i to da uradim. Ti si uradio ono što je trebalo da uradiš, zaista. Dakle, tvoja moć u pogledu donošenja odluke ovde i sada, ti sad, to ti isto mindfulness, znači tu sam, prisutan sam, sad mogu. I tada razmatram racionalno.
koje opcije ja imam za jednu odluku, koje opcije imam za drugu, koja možda mi koristi na kraće staze, koja je dugoročno bolje rešenje. I dakle, tada ja procenjujem i tada mogu da utičem na to koju ću odluku doneti. Nakon toga je prihvatanje rizika. Jedna neprijatnost u pogledu suočavanja sa neizvesnošću, da će se odluka pokazati vremenom kao ispravna ili ne. Ali, ja onda kažem, zato ti služi taj domaći zadatak gde si naveo prednosti za jednu opciju, prednosti za drugu ili nedostatke, gde se uporedio i gde se na osnovu toga doneo odluku da ovo baš bude tvoja odluka. I kad sebi kreneš da sudiš tamo negdje iz budućnosti za ovo u prošlosti, uzmi taj papir pa reci, ej, slušaj, ovako si tad razmišljao da si doneo odluku. I prihvati to. Nevoljno, uz nezadovoljstvo, ali prihvati, ali je činjenica da nisi svemoguć, da u momentu donošenja odluke to nisi mogao da znaš, da jesi doneo bi ovu drugu odluku. Ali je nisi doneo. Ovo pričamo ako se ispostavi da odluka nije dobra. Ako se ispostavi da je dobra, nema potrebe za reptovanjem, odnosno za preispitivanjem ili za prihvatanjem svoje pogrešivosti. Ako odbacimo prošlost... Dobro. To jest, mislim da se loše izrazio odbacimo. Ona je sastavni deo nas, to je činjenica. Da. Ali ovo kad ti pričam, dakle, prošlost kao takva, dakle, mene ne mora nužno da odredi u budućnosti. Da definiše, tako je. Razumeš? Da. Znači, to je apropo isto ovog etiketiranja. Kad ja kažem, aha, To, znači, pogrešio sam, ja sam neuspešan. Znači, ja sam celog sebe na osnovu jednog neuspeha okarakterišen kao neuspešnog. To bi onda značilo, u prošlosti sam bio takav, sad sam takav i uvek ću biti takav. Da li je to tačno? Jeste. Ili mi... Krenuo sam da razmišljam o nekoj potpuno desetoj stvari, izgubio sam se. Ok, ali evo, ponovila sam, dakle, to je kad kažemo da je neko neuspešan, to znači da je bio takav, da je sada takav i da će biti takav. Mi čak možemo da imamo činjenice, da, ok, bio je povremeno neuspešan, ali nije uvek, da je i sada ovo neuspeh, ali da nije, a pogotovo nemamo dokaze da će to tako biti u budućnosti. Zato kažemo da nas nužno ne određuju prošla iskustva, da ako u nečemu nismo bili dobri, da znači nužno da ćemo i u buduće biti neuspešni. Uvek imamo opciju. Oprosti mi, zbunio sam se, jer krenuo sam da... Šta ti je u glavi? Da. U stvari, u nekom mom razmišljenju trenutno, da smo naveli da prošlost jeste važna kao skup tih, kako bi napravili neko korektivno iskustvo, kako bi nešto promenili, važno da se osvrnemo. Ali negde si dobro poentirala da to ne mora, niti treba da nas definiše. Tako je. Tako da mislim da sam dobio skoro sve odgovore večeras. E sad, pitao bi te još... šta bi te pitao? Samo sekundu. To će sve Saša da iseče. Da. U suštini isto kao i prvo pitanje, moje sledeće pitanje jeste da koje benefite i ti kao terapeut imaš od ovog izbora. Rekla si da si samovoljno, naravno, izabrala, uložila svoje vreme, novac, edukovala si se, to je jedna ozbiljna procedura. I kako je to na kraju tvoje iskustvo, šta si ti ponela? Ja svakog dana uživam u reptu, odnosno ja ovaj repti živim. Ja ga nisam naučila, a da on nije već bio deo mene. Samo sam ja shvatila da se to tako zove i korigovala pojedine stvari. I moj benefit jeste u tome što ja i dan danas učim i kroz klijente obogaćujem svoje iskustvo i učim da, to je ovo, da mnogo brže se samo vraćam. Znači, mi terapeuti smo... pogrešiva ljudska bića, da odmah i to demistifikujemo. Nekad kad dođu klijenti, ovo je isto jako važno, jer su ljudi skloni isto sebe da kritikuju, pa kažu, jo, ovo će vam zvučati strašno glupo. Ili ne znam da li još neko ima ovaj problem, ali ovo će zvučati totalno bez veze, ali moram da vam kažem. A ja onda kažem, nemojte da razmišljate o tome da li će to zvučati bez veze ili ne. Vi niste ovde da ostavite utisak na mene, da me impresionirate. Ako tako razmišljate, nećemo ništa uraditi. Dakle, ja ne donosim nikakav sud. Sve to što vi mislite da je glupo ili da vi samo imate, evo, ajde sad da napravimo isto jednu vežbu, pa ja kažem, šta mislite u ovoj zgradi gde radimo? Koliko ljudi ima taj problem?
Pa onda oni kažu, pa možda jedna, dve. A u ovoj zgradi preko puta, a u ovoj ulici, a u celom Beogradu, a u celom svetu i tako dalje. I onda se shvatite, pa imaju i drugi ljudi problem, samo što se o tome ne priča. A ja doživljavam da sam ja ozbiljno poremećen, jer ljudi u mom okruženju o tome ne pričaju i ja mislim da ja samo imam taj problem, a ne prijavljujem ga, odnosno ne proveravam ga u kontaktu s drugim ljudima, jer me je stid. I tu isto možda bude domaći zadatak jedna anketa, da pitate svoje bližnje, a da li se i ti nekada tako osjećaš, a da li je ovo, a da li i ti ovo nekada imaš, a da li i tako dalje. Mi isto imamo jednu tehniku samootkrivanja. To je terapeut kad se otvara isto pred klijentom pa kaže, pa ja sam imala crno-belo mišljenje i ja sam nekad mislila ili znam ili ne znam, ili petica ili jedinica, nema tu kakva dvojka, trojka, četvorka, to su bez veze ocene. Jedinicu ću popravim, što da se tu blamiram za dvojku, trojku, četvorku. Da, možda kao dodatak ovoj vežbi, ne samo otkrivanja, već da zatražimo od bližnjih neko vrednovanje, to je način na koji nas oni da vrednuju. Da čujemo, ne samo kako nas oni vrednuju, nego da čujemo, da shvatimo, dakle, da svaki čovjek ima neki svoj problem. Dakle, niko ne postoji sada, kažem vam, mislim, i to treba demistifikovati, dakle, nije ni terapeut robot i da je sad kao, ja samo znam neke tehnike, neke veštine koje se trudim da prenesem klijentima, dugo godina ovo radim, dugo godina razmišljam na taj način, nešto mi je prirodno, konkretno taj fleksibilan način razmišljanja, to prihvatanje, nemam tu osudu. Ali dakle, čak i da sam naučila ili da sam neke stvari prekopčala, dakle, suština jeste u tome da date sebi vremena, da sebe prihvatite, da čak i kad nešto čujete, da kažete dobro, okej, ja sad to kapiram kako funkcioniš, ali ne mogu baš uvek tom brzinom i tako dalje, ali dakle vremenom ću moći. Ako može ona, mogu i ja. Na pameti mi je jedna varijacija na tu vežbu koju ja iskreno volim da koristim, to je da ne moramo tražiti od bližnjih, već na osnovu svojih postupaka u svakodnevnom funkcionisanju, to jeste jedan domaći zadatak, u nekom periodu pridajemo sebi atribute, pridajemo sebi kakav smo mi to lik, kakva smo mi to ličnost, na osnovu nečega što smo uradili. Znači, ukoliko imamo neku dnevnu rutinu, to znači da smo možda marljivi, znači da smo možda vredni. I da samim delovanjem, znači svakodnevnim funkcionisanjem, samo obraćanjem pažnju na taj neki kratak period, nedelju, dve, mesec dana, mi možemo da vratimo sebi da mi nismo toliko baš... Ali vidiš, ovo isto što ti kažeš, to je nešto što se koristi u drugom terapijskom pravcu. Sad ja odmah onako kao reptovski, opet idem na to bezuslovno prihvatanje. Dakle, ja to radim tako sad i ovo sam vrlo marljivo uradila. Ovo sam uradila marljivo. Ali ako nešto drugo ne uradim marljivo, ja sad neću sebe da kritikujem. Samo u pogledu toga, dakle, da će ovo sve sad celu sebe da, ja sam sada ekstra pametna, znaš, ja sam ovih dana, treba da se hrabrimo, tako je. Dakle, ali ovaj bezoslovni koncept je širi koncept od ovog samopouzdanja. Ovo što ti spominješ, dakle, ja to isto često spominjem klijentima, to kao ovo sam marljivo radi, to da me to prosto gura napred, pohvale. Ovo sam super uradio, ovo sam dobro uradio, ovo je bilo odlično. To je to što si ti naveo kako sebe da bodrimo. A dakle, imamo tu, ja mogu da budem samopouzdan u tome kako pravim palačinke ili špagete, ali da nemam samopouzdanje u oblasti prostorne orijentacije. Ali to ne znači da sam ja zbog toga manje vredna osoba. Nego samo znači da, zašto imam samopouzdanje kad se prave palačinke? Pa zato što su mi se nekoliko puta zalepile i zato što sam nekoliko puta imala testo koje nije uspjelo, pa sam vremenom naučila, ali sam vežbala i sad sam već u tome isprobana i sad više, to je stvar rutine i iskustva gde sam se više puta potvrdila. To samopouzdanje, ono se osvaja izlaganjem. Ja sam mogla da odustanem prvog dana kad sam videla da mi se lepe palačinke, da kažem, ja to ne znam, ja to ne mogu. Ali dakle, kažem, baš to ne bih znala ako moja mama zna, znaću i ja. I vežbam, nije mi prijatno, ali ne etiketiram sebe, ne prozivam sebe, ti to ne možeš, nećeš nikad uspeti, vidiš, ovo se sad desilo, stalno će se dešavati, to su isto greške u mišljenju, nego okej, sad se tako desilo, ali dakle, sledeći put biće bolje, bolje, bolje i bude bolje. Ali dakle, da nemam samopouzdanja u pogledu, ne znam, vožnje ili snalaženja u prostoru, ali dakle, da kažem, pa tu baš i nisam najjača. Znači, svi mi smo negde, to su ovi plusevi i minusevi. Ovo mi je okej, ovo mi je manje okej, ali prihvatam sebe takvo. I to je ono u kontekstu, znaš, kao,
ovo što si ti spomenuo, ovo sam super uradio, poenta jeste kada sumnjam u svoje vrednosti i tako dalje, da identifikujemo, jer imamo isto greško mišljenje gde diskvalifikujemo pozitivno. Neko ti da neki kompliment, super ti je sako ili košulja, ti kažeš hvala, bravo, dakle, to je sasvim okej, ali dakle, neko drugi će reći, ej, pa to sam kupio na rasprodaji, ma nije to ništa, uzeo sam ga od tate, ma to je moj brat uzeo, ili kako god. A suština je da se tome samo reci hvala, čak i kada ne misliš, ako ti je neprijatno ili kako god, ali dakle vežbaj, u početku to kao robot izgovaraš i pocrveniš i neprijatno ti, ali vremenom naučiš samo da kažeš to hvala. Da, evo vidiš, ova vežba koju sam ti pomenuo, koju ja koristim, je, ako bi preveli na rept jezik i ovo sve o čemu pričamo, jeste u istraživanju tih pluseva. Jeste. Da vidim, ako ne vidim nijedan plus. E pa vidiš kako sve može, bravo. Da. Jeste. Ali hvala ti. Sve može da se okrene i da se samo stavi u tumačenje iz ugla repta. Rekla si mi šta si ti naučila u reptu i šta tebi to pruža. Ja sam večeras naučio stvarno puno toga o tebe. Da li ima nešto što bi želela posebno da naglasiš, dodaš? Da li misliš da smo propustili nešto? Mislim da smo dosta ključnih stvari rekli. Sad, rept je dosta široka tema, ali mislim da je suština u ovome što smo više puta spomenuli. Dakle, samo, ako mogu da poentiram, to je taj kontakt sa realnošću. Prosto, je li to tako, tako je? A ti vidi onda šta ćeš s tim. To te onda oslobađa da praktično deluješ. Dakle, to prihvatanje te situacije ne znači da se mi s njom nužno mirimo u pogledu toga da odustajemo od svog cilja. To samo znači, aha, to je tako, da ja onda vidim šta ću s tim. Ako mogu da menjam, i te kako ću da menjam. Ako ne mogu, onda vidim koje mi opcije predstoje. Tanja, hvala ti što si bila večeras naš gost. Hvala i vama. Još jednom da pomenem, to Tatjana Pantelić, master psihologije i rept, psihoterapeut, racionalno-emocionalno-bihevioralne terapije. Tako. Zvučalo je rogobatno na početku, ali smo objasnili kako to može da zvuči... Bude tako jednostavno. Tako jednostavno, da. Moje ime je Uroš Pavlović iz Asocijacije edukativnih praksi i hvala vam što slušate nas, što nas pratite, hvala vam što ste bili i poziv za realnost jeste što nam naš videograf već 5 puta kaže da nam je isteklo vreme, to je prošlo. Tako da, hvala svima još jednom. I prijatno.